Dobar dan, dragi prijatelji i žrtve i svedoci i novinari. Prvo hvala Tanjugu što je došao. Vi ćete svima podeliti konferenciju za štampu, a da li će urednici zabraniti, vidjet ćemo, ali hvala na vašoj hrabrosti da dođete. Pošto smo mi ovdje danas na jednom istorijskom skupu i konferenciji za štampu koja će biti vjerojatno prekretnica u nekim događajima u Srbiji, a do sad smo žalili i kukali i patili i to naravno i dalje nastavljamo jer uglavnom smo svi žrtve ili svedoci žrtava, ipak smo naravno u borbi koju moramo dobiti jer ne ulazimo u borbe koje ne dobijamo. I odlučili smo da tako i počnemo. Znači, umjesto plača i kuknjave, mi ćemo početi ovu konferenciju za štampu sa našom himnom oslobađanja srpske dece i one druge, naravno ne moraju biti srpska, nego dece koja se prodaju iz Srbije, otimaju i prodaju. Znači, počet ćemo sa našom himnom, sa snagom, jer himna je puna snage, i setit ćete se možda i vašeg detinjstva, jer ste tu himnu svi učili kao deca, a time ćemo i završiti posle naših svedočenja. Dakle, sad možemo da počnemo. Hvala što ste došli. Još jednom dobar dan. Umjesto da gledate divan dečji hor, hiljade dece koja ovo pevaju, vi ste morali da gledate ove slike, ali tako je to.
To su slike koje ćemo pokazivati, jer smo rekli da ćemo pokazati lik svakog od tih ljudi, ime, prezime, likove, i na kraju ove konferencije za štampu ćemo dati reč i vama u publici žrtvama. Dakle, da počnem, napravit ću uvod, posle mene će govoriti naša Jovana, onda zatim i Bataj iz Francuske. Ovdje pozdravljam sve prijatelje iz Italije i iz Francuske koji su ovdje prisutni, također i ruske novinare. Zatim će govoriti Aleksandar Teodorović, naš iz pokreta Otadžbina, i na kraju Ivan Trkulja, koji je jedva uspio da dođe na štakama, ali evo, došao je zbog svih nas. Dakle, da ne propustim priliku da se zahvalim novinarima koji su ovo ispratili do sada i koji će verovatno pratiti dok ne dobijemo do kraja ovu bitku, a bit će dobijena kada deca budu oslobođena, kada budemo počeli da oslobađamo barem 10 dece i da budu oslobođena, i kada budu kažnjeni makar nekoliko njih, da bude smenjeno i kažnjeno i da krene taj proces kotrljanja kamenja, kako kažu deca, jel? Da ne bi sada govorila te reči engleske. Dakle, zahvaljujemo se časopisu Tabloid na prvom mestu, koji je već u 3 ili 4 nastavka pisao ovome i nastavljaju hrabro dalje. Zahvaljujemo se Radiju Snaga naroda. Zahvaljujemo se Radiju Serbona. Zahvaljujemo se časopisu Svedok. Zahvaljujemo se Večernjim novostima. To nas je iznenadilo da je Vučelić pustio, znači hteo je da pusti tekst, na taj naš tekst napada nije bilo odgovora, ali on je imao hrabrosti da pusti tekst o tome. Zahvaljujemo se časopisu, odnosno listu Kurir, koji je u nekoliko nastavka također pisao. Zahvaljujemo se listu Geopolitika. Zahvaljujemo se stanici, TV stanici Balkan Info, koja neumorno daje svedočenja i stalno nas poziva. Teža Tešanović, novinar. Zahvaljujemo se televiziji Kopernikus, veoma hrabro, i koja je također dala emisiju o tome, odnosno nije cenzurisala, i to je velika stvar. Zahvaljujemo se, na naše iznenađenje, televiziji N1. Zahvaljujemo se također, na naše iznenađenje, televiziji koja se zove Prva, zato što znamo šta je kapital televizije. Ali vidite, ima profesionalnih ljudi i novinara koji pozivaju. Zahvaljujemo se televiziji Happy i ovome novinaru Mariću, koji je također imao dali zadatak, on obično dobije zadatak, ali imao je i roditeljsku hrabrost da nas pozove. Zahvaljujemo mu se. Zahvaljujemo se televiziji Šabac RTS. Zahvaljujemo se televiziji KTV. I najzad zahvaljujemo se televiziji Srpski kolektiv, koja je također veoma hrabro dala ova svedočenja. Možda je neko slučajno list Blic nije nam dao odgovor, vidjet ćemo šta će dalje biti, moramo i te druge da pomenemo. Oni su se poneli kukavički, preneli su napad takozvanog ministra, koga je narod prozvao Šuga, ali nama nisu dali odgovor. Vidjet ćemo, možda će se tu nešto i promeniti. Dakle, hvala svim ovim hrabrim ljudima što su nam dali reči, što su pisali o problemu i pisat će verovatno do kraja. E sada, mi ćemo reći ukratko o čemu se ovdje radi i šta je nas ovdje danas spojilo. Kakva je veza između, mi smo konferenciju za štampu nazvali protiv otimanja, mučenja, otimanja i prodaje srpske dece. Da me ne shvatite pogrešno, govorimo o svoj deci koja žive u Srbiji, bez obzira da li su srpska, to je samo skraćenica. Jel? Šta nas ujedinjuje ovdje sa velikim borcem, našom Jovanom, koja se bori za to da se kao svuda u svijetu dozvoli da roditelji izabere da li će vakcinisati dete ili ne? Šta je nas sve ovdje ujedinilo? Ujedinila nas je stravična metoda koja se danas provodi, jedna gestapo, inkvizicijsko, stravična nacistička metoda, sadistička metoda, agresivna, fizički agresivna, o psihičkoj agresiji da ne govorimo, upad u kuće ljudi ili bioloških hranitelja, ili bioloških pravih, pa izvinite, roditelja, ili onih hranitelja koji su autentični, gdje dete nema kome da se vrati,
što je onda substitut pravog roditelja, jel? Znači, upad u takve porodice, upad u takve kuće na osnovu usmenog rešenja, kako oni to zovu, institut 143, koji se odnosi samo na poplave, požare, smrti i tako dalje. Po tom institutu upadaju u kuće u Srbiji, širom cele Srbije, ne samo Beograd, po selima, gradovima, gorama, brdima, tek tamo ljudi ne mogu da se brane, upadaju na osnovu usmenog rešenja 143 institut i otimaju na stravičan način, podmukao, agresivan, sadistički, najgori mogući, ja kažem Gestapo, ali Gestapo to nije radio, ni janičari nisu tako radili, otimaju decu. Porodice Trkulja oteli su dete tako što je jedna socijalna radnica zamolila da Ivan Trkulja pokaže svoju ličnu kartu. Znali su u čiji su kuću ušli, ali su tražili ličnu kartu. Dok je Trkulja tražio ličnu kartu po torbi, a traži tako što spusti glavu i ne vidi šta se ispred njega dešava, dete, njegova devojčica Marija je već bila spuštena dole. Stavljena u lift i spuštena dole. Znači, oteta. To su njihove metode. U našu kuću su ušle 6 ili 7 tih socijalnih radnica, neobrazovanih, agresivnih, poludoučenih, to su ličnosti falsifikovane, o tome ćemo videti, i one su zgrabile neodeveno dete i počele da ga trzaju, mahale nekakvim papirom o upadu u stan, jer čak ne znaju ni to da je stan nepovrediva imovina, da se ne može tako upadati u stanove, član 40 Ustava Republike Srbije, čak ni to ne znaju. Dakle, uvek su iste metode, upad, nagli upad, šok za roditelje i prepad. To su uradili i kada su onoj jadnoj ženi, koja živi daleko od Beograda, oteli dete od 20 dana. Majci su oteli dete od 20 dana. Na isti način su ušli, oteli, videli ste i sa snimka, ako ste gledali na televiziji Kopernikus tu emisiju broj 13 Paris, Beograd, Moskva, videli ste, a u stvari to ne morate gledati tu emisiju, možete to videti na bilo kom videu, kako Barnevernet metoda funkcioniše u celoj, nažalost, zapadnoj Evropi, jer Rusija se toga oslobodila, i na koji način ulaze u uniformisana lica i otimaju malu decu od 0 do 12 godina. Od 0 do 12 godina. Naravno, njihova preferencija je do 5 godina. Iako medicinski pamti dete, mi računamo da dete ima memoriju od 3. godine života, ako ne računamo onu ćelijsko pamćenje i intrauterini period, dete do 5. godine zna šta se, mislim, ono je svesno da se nešto desilo, ima slike, ali ne može to da konceptualizuje i shvati. Kasnije deca već mogu. Znači, preferencija im je taj uzrast kada deca ne mogu da shvate šta se desilo. Toj deci, jedan deo te dece ide, pa se premešta i od jednog hranitelja do drugog, oni to zovu povremeno hraniteljstvo, a povremeno hraniteljstvo je za nas u psihologiji i psihijatriji zločin, jer dete mora da bude ukorenjeno emotivno, znači nema nikakvog povremeno hraniteljstva, ali vidite, oni su to doneli, taj pravilnik, to nije zakon, to je pravilnik, zato da bi to bio u stvari lager za prodaju. Dete ide od jedne do druge kuće, kad izgubi potpuno memoriju, ide preko granice. Preko granice idu srpska deca, koja su danas postala najveći izvozni artikal. U zemlji u kojoj skoro ništa ne funkcioniše, dosetili su se da mogu da prodaju decu. Naravno, kada smo mi počeli tu priču o prodaji dece, onda su se zgranuli, pa su se branili i tako dalje, a sada ćute. A znate zašto ćute? Pa zato što sad imamo dokaze. Onda smo govorili bez dokaza, a sad imamo dokaze. A zašto smo govorili bez dokaza? Zato što čovjek kad pati, nepogrešivo vidi, jasno vidi, intuicija mu se probistri. Bog ga vodi ka istini. A sad imamo dokaze. Imamo dokaze o cenovniku, o kreditima koje uzimaju, o ugovoru koju ćete vidjeti na ovom snimku, da je vlada Republike Srbije potpisala 2014. godine ugovor o izručivanju naše dece, oni to ne zovu prodaja, nego po Haškoj konvenciji izručuju decu. Ali kome izručuju decu? Kako jedna vlada može da daje decu stranim privatnim kompanijama? Kada radite sa privatnim ekonomskim firmama,
onda ste u trgovini, tu nema više priče. Našli smo cenovnik na sajtovima, našli smo podsticaj majkama da rađaju kako bi našli roditelje za svoju decu. Šta je to drugo nego prodaja? Našli smo koliko košta, našli smo i to kako to rade, jer kaže taj nekakav nadzornik koji je čovjek zatamljenih naučara, dobro obratite pažnju njegovu sliku ovdje, koji je 31 godinu nadzornik, ne, načelnik, pardon, izvinite, načelnik. On je 31 godinu načelnik i potpisuje sva ta izručenja zajedno sa takozvanim ministrom koga je narod prozvao Šuga, a ime mu je Đorđević Zoran. Dakle, oni potpisuju izručenja te dece i kažu, nama je dovoljno da mi procenimo po hitnom postupku, ne moramo ni da čekamo godinu dana, ne moramo ni da pitamo da li neko u Srbiji hoće da usvoji to dete. A kažu, obično Srbi neće da usvoje. Lažu, hoće narod, mi smo dobar narod, hoće ljudi da prime decu, nego neće oni da daju. Jer to dete njih ne interesuje, oni dobijaju bonuse i dobijaju novac. I verovatno desetine hiljada evra po jednom detetu. I onda kaže taj takozvani načelnik zatamljenih naučara, čiju profesiju niko ne zna, 31 godinu je načelnik, zamislite državu gde je neko 31 godinu, pa to je smešno, to ne, nema države. On je jedan slepac koga niko ne može da pomeri, znači verovatno sve do ko zna sve čega. Taj čovjek kaže ne moramo da čekamo ni godinu dana, imamo specijalnu proceduru. A mi smo pitali ko je taj koji daje vama odobrenje da posle mjesec i dva dete šaljete napolje van Srbije. Koji su to kriterijumi? Ko o tome odlučuje? S kojim znanjem vi to radite? U koje zemlje ste decu poslali? Koliko ste dece dali? I za koji novac ste ih dali? Rodoljub Šabić je postavio više puta to pitanje u naše ime, ćute, jer nemaju šta da odgovore. Dali su nam neki pisani sastav koji nema nikakve veze sa životom, gdje nešto pričaju, lupetaju, slobodno mogu te izraze da koristim, gdje ništa ne odgovara. Oni nama nisu odgovorili koliko dece, u koje zemlje, za koju cenu i ko odobrava. Ko daje vama odluku da za mjesec dana dete izručite? A niste ni pitali da li hoće neko u Srbiji da ga usvoji. Pa onda kažu hendikepirana deca, gdje idu ta deca? Kaže taj čovjek zatamljenih naočara, mi nemamo pravo da pitamo šta je bilo s detetom posle mjesec dana. Kako nemaju pravo? Oni moraju da prate dete do punoletstva. Mi smo država. Odnosno, trebalo bi da budemo država. Znači, to su mafijaši. To su ljudi koji nikome ne odgovaraju, pa nama će početi da odgovaraju. Kazat ćemo samo ukratko, pošto će se razviti ovdje diskusija, a vi ćete imati prilike da vidite, evo, to su te lepotice koje ulaze u stanove bez dete, većina nema decu. Ovo je odlikovanje od ruskog predsjednika koje smo mi dobili za uzornu porodicu, pa je patrijarh koji sada ćuti, uručio, a dete oteto je njemu poljubilo ruku. Evo su ove, evo ga levo ovaj pravnik iz Obrenovca i evo starateljka dole u nastupu misaonosti i inteligencije. Ova dole je starateljka. Ovo dete je srpsko dete, prodato, promijenjeno mu je ime, danas ima neko američko ime i prezime, ne zna ko je, ne zna šta je, ne zna svoju veru, ne zna odakle. Mali je otet, možda ovo možda se uveliča. Evo ugovor Republike, takozvane, jeli, naše vlasti, sa Hopscotch kompanijom, privatnom američkom kompanijom kojoj se izručuju deca. Evo ga staratelj slučaja, kome na majici piše zakopčaj šlic. Ovdje izgleda ni on nije zakopčao šlic. Evo ga ovdje na što se poziva, na slobode, na američke slobode. Otišao je tamo da kaže da se bori za slobodu. To su ljudi koji nemaju nikakva znanja, nikakvu kompetentnost, nikakav moral. Evo je devojčica koja je oteta, koja je bila zapuštena. Sedi ovdje, zapuštene zato što imamo macu, kucu, koju je naravno, koju svako dete voli životinjice. Znači sve je iscenirano, nećemo dalje o tome. Nećemo dalje, evo ga desno taj voditelj slučaja koji naravno nema decu, ne zna šta je psihologija. Evo ga čovjek zatamljenih naučara, 31 godinu sedi u našim ministarstvima i potpisuje svako izručenje deteta. Niko ne zna s kojim pravom, niko ne zna s kojom kompetentnošću, jer taj čovjek, evo ga,
Evo u sredini Vesna Argakijev, a pored nje je Walter Gilbert Walter i Samuilo Petrovski. Jedna je sekta, nekakva sekta iz Zemuna, a ovaj drugi ima firmu Open Door Adoption za usvojenje dece, za novac, za veliki novac. Molim vas, sve njihove priče o predaji dece humanim ljudima, ovo je direktorka gradskog centra koja također potpisuje otimanje dece, Zorica Pavlović, bivši LDP kadar, sada je SNS, naravno. Ovo su naši prijatelji iz Francuske nama poslali, koji se bore za nas, zato što u Francuskoj ovo nije dozvoljeno. Postoje, naravno, mafijaške grupe svuda, ali Francuska država njih, evo gde idu deca, Francuska država njih sudi na 15-20 godina robije, dobiju kad su u pitanju deca, tamo pravosuđe radi. Iako je politika svuda, vi znate onu srpsku reč koja počinje sa K, ali sudije presuđuju. Dakle, evo, rotirat ćemo stalno ove likove da vam se urežu. Evo, pogledajte šta kažu za Srbiju. Srbija je najjeftinija, Srbija is one of the most economical options to bring a child home. Znači, ako hoćete brzo dete, jeftino, obratite se Srbiji. Znači, kome se obraćaju? Obraćaju se ovom koji nije zakopčao šlic, obraćaju se onom čovjeku zatamljenih naočara koji to potpisuje i obraća, to je dete oteto, i obraćaju se naravno ministru koji to potpisuje. Koga je narod sada prozvao Šuga, pa nema razloga i mi da ne kažemo reč Šuga, znači nećemo ga zvati po imenu i prezimenu, nego ćemo reći Šuga. Naravno, ne možemo da kažemo gospodin jer je to daleko od gospodina. Dakle, u ovom uvodu hoću da kažem šta njih sve povezuje. Povezuje ih užasna agresivnost, povezuje ih verovatno mračna strana njihovih porodica. Mi nismo anamnezu ispitali, pitali smo ko su ti ljudi, kakve su njihove porodice. Za jednu smo saznali da joj je dete preminulo od batina, dalje nećemo pričati. Ko su ti ljudi, kome se oni svete, kakav je njihov psihijatrijski i psihopatološki profil, ko njih trijažira, ko ih kontroliše, kako oni ulaze u socijalne centre u kojima su se nakupili monstruozni sadisti. Naši, odnosno, kažem, naši socijalni centri jer su na budžetu, su postali antisocijalni centri Gestapo organizacije od kojih se trese cijela Srbija. E sad će se oni tresti od nas. Ovde pozivamo, tu je naša Jelena iz pokreta Otadžbina socijalna radnica koja je pozvala sve poštene socijalne radnike da kažu šta se dešava u tim njihovim prćama i da stanu ovde na našu stranu normalnih ljudi. Jer su oni postali nezavisna tela koje rade šta hoće. Na kraju ćemo pozvati i ono malo sudija koje imamo časnih u Srbiji da dignu glavu. Jer je to vređanje pravosuđa, sudstva, svega u Srbiji. Da zaokružim ovim. Šta ujedinjuje ove zlotvore ili ljude zlikovačkih postupaka? Ujedinjuje ih mržnja prema deci koju smo zaključili post festum, to je jasno ko dan, da oni decu ne vole, njima su deca roba. Kao što je dete koje je oteto od nas napisala, nisam ja lopta da me šutiraju. Znala je, osjećala je šta će se desiti. Ne vole decu. Iz kog razloga? To su njihove psihopatološke priče. Obično su razoreni brakovi tih socijalnih radnika. Znači, već tu je njihova patologija. Nemaju oni zdrave porodice. Mi to znamo, psiholozi i psihijatri, čim je neko nasilan, da je i kod njih neki problem. Dalje, ujedinjuje ih velika nekompetentnost i neznanje, osionost, bahatost, bezobrazluk i korupcija. To ih ujedinjuje. I da bih rekla da ne bismo žalili samo, nego da pokažemo da ćemo se boriti. Hiljade slučajeva u Srbiji je doživelo ovo. Mi smo dobili sada ravno 16.000 pisama svedočanstava, ne podrške, podrške ima mnogo više, nego 16.000 modusa operandija koji je bio sličan, znači otimanja dece, sela, gradovi, brda, doline po Srbiji, svuda gde mogu, gde procene da je neko siromašan, da nema ko da ga zaštiti, da je došao neki izbeglica kao što je jedna došla sa Krima, pa su joj odmah oteli bebu jer nije imao ko da je zaštiti. Znači oni prave profile. Strateška greška je onda bila kada su napali nas, jer tu će biti početak njihovog kraja. I sada da kažemo, svim žrtvama u Srbiji se obraćamo i svim onim ljudima kojima su oteli dete, a daćemo reći posle i vama, koji nemaju novac da se sude,
koji ne mogu da plate sudske takse, koji ne znaju kako da napišu tužbu, koje neće zvati neko u televizijsku emisiju. Mi ih molimo da čuju ovu konferenciju za štampu i da primene ovo znanje. U svim tim slučajevima, ti koji su vam oteli decu, prekrši, bez obzira zašto, na što će Jovana pričati da sada prete otimanjem dece, jer je to politička metoda, znači obračun sa političkim neprijateljima danas se vrši preko otimanja dece. To je posljednji krik, to je posljednja metoda kako se boriti politički, oteti dete neprijatelju. Dakle, kada je izvesni ministar, koga ćemo ovdje citirati kasnije, kaže ko neće da se vakciniše, otimat ćemo decu. To znači da je metodologija otimanja dece danas politička metodologija u Srbiji. Zbog toga ovi ljudi treba da odgovaraju, da idu, ako ništa drugo, mi ćemo tražiti doživotne robije. Naravno da neće dobiti to, ali dobit će Božju kaznu. I reći ću za sve one koji se prave gluvi, koji izigravaju konformiste, koji kažu u penziji smo pa ne možemo da vam pomognemo, kao da je penzija moralna kategorija, to je ekonomska, ne moralna kategorija, digni se pa kaži istinu, bez obzira što si u penziji, koje kakvi direktori raniji. Ja ću samo to reći, osvetit će im se sve ovo, jer samo jedna dečja suza, kako kaže Dostojevski, neće ti ljudi ostati nekažnjeni. Doći će po njih, doći će ona strana koja mora njih kazniti, ako ne njih, nažalost njihove potomke. I da završim ovim, svim žrtvama u Srbiji želim da kažem sljedeće, uzmite olovku pa zapisujte, neće vam niko pisati tužbu, advokati traže novac koji vi nemate, oni sirotinji i otimaju decu, upravo traže te koji ne mogu da se snađu. U svim vašim slučajevima prekršene su stavke i ovo je ruganje pravosuđu. Ti koji otimaju decu, oni ne samo što čine zlo nama, nego se oni rugaju srpskim sudijama. Ja znam da ima mnogo korumpiranih sudija, ali ima i nekih časnih. Ja sam sada posle 9 godina dobila proces protiv jednog tajkuna. Je se našla jedna mlada žena koja je presudila kako treba. Iako je mlada i može da napreduje i mogao je da je potkupi, ali ona nije htela. Znači ima takvih sudija. Mi ćemo na kraju pozvati te sudije i Trkulja Ivan je u postupku. I svi vi koji ste u postupcima sudskim, znajte da morate zvati i sudije koji su još ostale poštene da dignu glavu i da presude kako treba. Pa ćemo da vidimo ko je država u državi. Da li ti socijalni centri koji su na našem budžetu na leđima, a postali su antisocijalni, da li oni mogu da rade šta hoće, koji zavise od ovih ljudi, koji zavise od naroda, od građana. Dakle, šta u svakom slučaju prekrše? Prekrše član 106 o ispitnom postupku, zakona o upravnom postupku, ZUP-a takozvanog. Oni ne vode ispitni postupak, što moraju da rade, jer moraju da utvrde činjenice. Zapisujte ljudi, vi koji nemate advokate po selima i gradovima, zapisujte, mi vam pomažemo da ne ispadne da kukamo. Hoćemo da počnemo borbu. Ovo što sad budem čitala, na brzinu ću to pročitati, to važi u svim vašim slučajima. Samo zapišite i sudska tužba, odmah. Znači, zakon o upravnom postupku ZUP kaže ne može se dete oteti bez provedenog ispitnog postupka član 106. Oni to ne rade. Oni se pozivaju na član 143 o hitnom postupku, usmenom rešenju, poplava, požar, smrt i tako dalje. Znači, rade potpuno nezakonito. Oni se podsmevaju zakonu o upravnom postupku. Moraju da primene ispitni postupak. Moraju da saslušaju roditelje, dete. Konvencija o pravima deteta, broj 9 član, mora se uzeti u obzir mišljenje deteta, osjećanje deteta, koje ako je malo dete izražava se preko crteža. Šta dete hoće, s kim hoće da živi. Dalje, porodični zakon, nemaju pojma šta je porodični zakon i ovaj čovjek zatamljenih naočara, sram da ga bude, ne zna šta je porodični zakon. Treba zato da odgovara, možda je nekakav pravnik završio pre 50 godina, pre nove ere je završio pravo i tu se ugurao. On treba da odgovara zato što ne zna porodični zakon. Stav 6, član 61, 65, 64, 266, 76, 78, porodični zakon, mišljenje deteta.
Mišljenje i osjećanje deteta. Znači, ne možete ući na osnovu instituta 143 u nečiju kuću i oteti dete. Mora da se sprovede ispitni postupak. Mora se takođe načelo stranke, načelo prava stranke na izjašnjenje. Svaki roditelj ima prava da se izjasni. Ne može se oteti dete na taj način. Znači, sve ovo krše. Dalje, ne znaju kako se raskida upravni ugovor u slučaju da su dali hraniteljima decu. Sram da bude Vulevića, tog čoveka zatamljenih naočara koji ne zna kako se raskida upravni ugovor. Član 11 Zakona o upravnom postupku. Mora se saslušati jedna i druga stranka. Ne možete upravni ugovor raskinuti tako što ćete neke konkubine svoje da skupite pa da napišete raskinuli smo ga. Ne može to tako da se radi. To je vređanje sudstva u Srbiji. To je vređanje zakona i ustava. Dalje, stranka ima pravo da traži izuzeće. Ovde je kolega psiholog čiji sam YouTube, odnosno intervju čula sinoć i shvatila sam da oni vode rat protiv naše struke, psihijatrije i psihologije. Jer oni ne znaju ništa, oni su ljubomorni, oni su iskompleksirani, oni vode rat protiv naše struke, evo ga psiholog isto problem ima. Upadaju te nepismene socijalne radnice, otimaju psihologu, dete. Dakle, stranka ima pravo da traži izuzeće, to je član 41 ZUP-a. Ima pravo, nije tačno da nema pravo. Vrhovni sud Srbije, član 40 stav 2, mislim da je pokazao da svaki čovek koji traži izuzeće radnika iz upravnog postupka, u tom slučaju taj mora istog trenutka da prestane da radi na predmetu, a oni imaju nekoliko dana da odgovore. Oni moraju da uzmu u obzir svačiji zahtev za izuzeće nekakvog službenika iz upravnog postupka. Znači, nikakva država u državi, i te kako imamo pravo da tražimo. To je član 41 ZUP-a. Dalje, molim vas, stan je nepovrediv, imovina je nepovrediva. Član 40 Ustava Republike Srbije, ne mogu vam ući, upasti kao gestapo u stan. Uzmite oružje pa pucajte, uzmite batine, tucite ih. Ne smeju vam ući u stan nenajavljeni. Meni su ušli nenajavljeni, najavio se jedan da dolazi u posetu, u normalnu posetu. Ušlo je njih šestoro, sedmoro, agresivne ove babetine, ušle su. Znači, to takođe ne sme da se radi. Dalje, ministar takozvani ne sme da siluje član 18 stav 3 Zakona o državnim službenicima. Neka siluje nešto drugo ako ima. Ali ovo ne sme da siluje. A šta to znači? On javno izgovara, pre tužbe izgovara šta se desilo. On čak ne zna ni to da se dokazi prikupljaju dok je postupak u toku, a ne post festum, kasnije. Pa su kasnije našli da je dete imalo šugu, zamislite. Pa izlazi sa podatkom, to je najbolji interes deteta, kako oni kažu, da stigmatizuje dete da je šugavo. To je za njih najbolji interes deteta. Izlazi taj ministar zvani Šuga, danas mu to lepo stoji i to će ostati vjerojatno do kraja života nadimak za njega, izlazi i kaže dete je imalo šugu. Prvo iznosi lične podatke javno. Prekršio je sva pravila upravnog postupka. On nema pravo to da radi. Rodoljub Šabić ga je nekoliko puta prozivao za iznošenje ličnih podataka javno. I još stigmatizuje dete. I to zovu najbolji interes deteta. Da proglasi da je dete šugavo. Taj mora da odgovara. On mora biti smenjen. Zoran Đorđević mora biti hitno smenjen i uhapšen ako treba. Dalje, ne sme javno, to smo rekli, da iznosi podatke i završit ćemo ovim. Dakle, ne poznaju porodični zakon. Član 61, 78, 65, 266, stav 6. Porodični zakon. Konvencija o pravima deteta, broj 9. Mišljenje i osjećanje deteta. Konvencija o pravima deteta, član 16. Niko ne sme da uđe u porodičnu priču detetovu da ga siluje, maltretira i nervira. To su uradili ovoj devojčici. Ne sme nasilno da bude oteto dete. Ne smete zabraniti detetu da viđa one koje voli. Oni zabranjuju. Zabranjuju su nama, zabranjuju su trkulji. Trkulja 280 dana ne može da vidi svoju devojčicu. Ko njima daje to pravo? To je silovanje deteta, to je emocionalna zloupotreba deteta. Za to treba da odgovaraju, nekoliko godina robije minimum. Znači, to ne znaju uopšte, ne znaju ništa, nijedan član porodičnog zakona ne poznaju, nijedan član upravnog postupka, sve članove ZUP-a su prekršili, sve članove Konvencije o pravima deteta su prekršili. Pa ko radi u ovoj zemlji? Pohapsite ih, pozivamo. Molim vas,
Ovim završavam. Pozivamo časne sudije kojih još uvijek ima u Srbiji. A imamo i ovdje svetske prijatelje. On je dete francuskog sudije. Njegov otac je bio predsjednik suda za decu u Francuskoj. Znate, kakva je ličnost sudija koji sudi deci? To je erudita, to je humana ličnost, to je poznavalac psihijatrije, psihologije. Zna sve takav sudija, to je Boži lik. A šta mi imamo ovdje? Pozivamo one koji su ostali časni da dignu glavu, da ih ovi nekompetentni moljci i skakavci iz socijalnih centara ne maltretiraju. Jer oni ne maltretiraju samo nas, pošto vode rat protiv naše struke. Čak ne zna taj Vulević i ta banda, oni čak ne znaju ni to da je znanje javni resurs. Da ako je doktorka Jovana Stojković doktorka, oni treba da kleknu ispred nje. Znanje je javni resurs. Ne može meni studentkinja novopečena da priča šta je hraniteljstvo. Idi balavice tamo, udaj se, rodi decu pa mi onda pričaj. Koja ima jednu jedinu referencu. Došla je da kaže profesorka, doktor Milaličković ne zna šta je hraniteljstvo. A ona ima jednu referencu, jednu, i to da vam ne pričam, jedan mediokritetski rad. O tome ne treba ni pričati, ne zaslužuje pažnju. Znanje je javni resurs. Dakle, onaj ko vređa znanje, ko vređa doktore nauka, akademike, stručnjake, taj mora također da odgovara. I zato pozivam sve časne pravnike, advokate naravno, sudije pre svega, tužioci su pod njihovom kapom, ne možemo ništa. Tužioci su roblje u Srbiji. Tužioci štiti jednog, drugog, trećeg, oni smatraju da su država. Oni štite državu u državi. To je sramotno, ali mlada žena, tužilac, kažu joj, izgubit ćeš posao, šta da radi? Beda, jadi beda. Pozivamo sudije, posebno upravnog suda. To su nezavisni, relativno nezavisni ljudi. Mogu da budu. Čast i moral su u pitanju. Pozivamo da shvate da je ovo ruganje njihovom poslu i njihove profesiji. Da ovi nekompetentni, bezobrazni, drski, sadistički likovi iz socijalnih centara, da oni, da izvinite, piške po našoj profesiji i po profesiji sudija. Dignite glavu vi koji ste još poštene sudije i presudite u ime poštenih roditelja. Vi možete da pobedite. Neće oni biti država u državi. Mi ćemo odneti pobedu. Naći će se bar jedan pošten sudija, a onda ćemo ga mi nagraditi, mi Srbi raseljanja, u znak poštenja i drugi će poći njegovim primjerom. Jer ovdje je sve jasno. Sve ovo što sam čitala, ljudi po selima i gradovima Srbije, zapišite, podnesite tužbu po ovim članu, nemojte pisati svoje privatne živote i literarne sastave, to ih ne interesuje. Samo povređeno materijalno i procesno, materijalni zakon i procesno pravo. Član 1, član 2, član 3, ovo što sam pročitala. To dajte tužbu i neka bude 16.000 tužbi. Sudije poštene će početi da sude. Molim vas, pozivamo ih da dignu glavu. Hvala vam na pažnji. Sada ćete čuti našu Jovanu, zatim dete francuskog sudije, onda Aleksandra Teodorovića i na kraju govori, odnosno ne na kraju, nego na početku naše borbe govori Ivan Trkulja, a onda dobijate vi svi reč i bit će opet naša himna oslobađanja dece. Hvala vam. Dobar dan svima. Izgleda da je najteže danas u Srbiji biti roditelj. Svaki normalan roditelj u ovoj zemlji se osjeća kao da je u paukovoj mreži, kao da ga neka hobotnica steže. A pipci te hobotnice vidimo svaki dan gotovo po ovim medijima koji su strogo kontrolisani. Ucenjuju roditelje, prete roditeljima, desetinama hiljada ljudi se ministar ovaj ili ministar onaj obraćaju sa pretnjom da će im biti oduzeta deca. Ministar zdravlja govori da deca ne mogu da idu u obdaništa, ministar prosvete govori da deca moraju da se vakcinišu, inače će biti oduzete i tako dalje. Mi vidimo da su oni svi na jednom očigledno planu i na jednom zadatku, a taj zadatak jeste ulazak u naše porodice i otimanje dece. To nas je ovdje i spojilo. Ovaj se bori za neobaveznu vakcinaciju, ovaj za ono, ali na kraju svi dođe smo za ovaj sto. Zašto je to tako? Vrlo je važno da shvatimo. Dakle, da niko od njih ne radi posebno. To se radi pod jednim zajedničkim planom i radi se paralelno, ne bili nas tegli da bukvalno ne možemo nigde da mrdamo. To nije nikakav zaključak intuitivni. Dakle, vi ovo možete, hvala Bogu, imamo istraživačke novinare odlične koji su do ovih podataka i došli, ali možete i sami otići na internet i videti ko su zapravo ti ljudi koji toliko brinu
o deci u Srbiji više od njihovih roditelja. Da li ih taj Šarčević toliko voli, da li je taj Lončar toliko lud za njima ili taj Vučić ili kogod? Kako je to moguće da odjednom, posle hiljada godina, roditelji postaju nekompetentni? Mi znamo da je oduvek postao centar za socijalni rad i da su oduvek postajali nekompetentni roditelji, doduše vrlo retko. Dakle, to su bili ili alkoholičari ili narkomani ili ponekad psihotični pacijenti. Dakle, i oni uđu u remisiju i mogu biti adekvatni, mogu da imaju podršku. Dakle, nije biti psihotičan ili psihijatrijski pacijent jednako mora se oduzeti dete. Nekima da, nekima ne. Dakle, uvek je bilo nekih posebnih slučajeva. Međutim, mi sada vidimo da je oduzimanje dece postalo državni projekat u Srbiji i da smo svi kao roditelji unapred optuženi da nismo kompetentni, da ne volimo tu našu decu i tako dalje. Kad sam ja to primetila još te 2015. kad je ovaj zakon o obaveznoj vakcinaciji donet, tada su neki lobisti prisilne vakcinacije i svega lošeg u ovoj zemlji govorili, ali ovim rečima, da su roditelji neobrazovani, glupi, zli, da ugrožavaju dete i tako dalje i da se treba otvoriti pitanje oduzimanja dece po pitanju nevakcinacije, što je vidimo ovaj nesrećni Šarčević skoro pomenuo, ne zato što je on pametan i zato što je on revoltiran i njemu je palo na pamet, nego zato što mu je tako rečeno. Dakle, ovo je jedan probni balon, oni sada gledaju da li ćemo mi reagovati ili ne i onda će videti u odnosu na to da li će ići po kućama i mažnjavati nevakcinisanu decu ili će se samo zadržati za sada na ovim drugim nekim njihovim i dalje lažnim pričama. E sada, ko stoji iza svega toga? Ko nama donosi te sumanute zakone kojih pritom u Evropi nema, jel, na primjer, zakon o obaveznoj vakcinaciji? Dakle, ko su ti prebrižni ljudi? To su nevladine organizacije. Dakle, našom zemljom vladaju nevladine organizacije koje su finansirane od strane naših otvorenih neprijatelja i okupatora. Tako da, kad odete, recimo, na sajt NALED-a, vi vidite da oni ljudi otvoreno pišu da su oni ključni sagovornik vlade Republike Srbije u definisanju regulatornih prioriteta u zakonskim rešenjima. Dakle, sagovornik vlade Srbije nije srpski narod, već je neki NALED, šta god to bilo. Ko je saradnik sada tog NALED-a? Multinacionalne kompanije. AstraZeneca, Merck, Novartis, Actavis i tako dalje. Taj NALED ima recimo i Savet za zdravstvo i sada kada vi pročitate šta oni tamo rade, oni kažu definišu dugoročnu zdravstvenu politiku i bave se učešćem u postupku donošenja sistematskih zakona. Dakle, nama njihovi partneri, odnosno farmaceutske kuće, donose zakone, između ostalog i zakon o obaveznoj vakcinaciji, što oni uopšte i ne kriju. Na kongresu pedijatara GlaxoSmithKline kao kompanija koja je taj kongres finansirala, je finansirala i predavanje o pravilniku o imunizaciji. Dakle, sve ove nove spasonosne vakcine koje nam donose, zna se ko stoji iza njih. Gle čuda, taj Glaxo je upravo proizvođač tih vakcina. Taj NALED takođe ima na svom sajtu i sivu knjigu i u toj sivoj knjizi maše prstićem i govori ovim, nazovi, našim vlastodržcima šta još treba da urade da bi bili dovoljno dobri i dovoljno dobri reformatori. Koliko čujem, nagradu za dobrog reformatora dobio ovaj Dušan Vujović, nesrećni, a kad pogledate u svoj novčanik nije vam jasno uopšte šta je on reformisao i zašto je dobio bilo kakvu nagradu. Osim ove zdravstvene reforme, dakle, bave se zdravljem naše dece, oni se bave naravno i obrazovanjem naše dece, tako da sprovode takozvane reforme o obrazovanju i tu im pomaže ni manje ni više nego Incest Trauma Centar, koji je, gle čuda, opet nevladina organizacija koja se, gle čuda, opet finansira od USAID-a, ali nažalost i od našeg budžeta. Dakle, mi dajemo sopstvene pare da bi nama neko otimao decu ako ne radimo to što su oni doneli. Mislim, vrlo onako bizarno. E sada, taj Incest Trauma Centar je recimo obučavao zaposleno u državnim institucijama. Kaže, 8.874 njih je obučeno. Šta su oni radili po našim državnim institucijama, to Bog sveti zna, ali možemo pretpostaviti, obzirom da su oni pokretači onoga što se zove seksualni paketi, koji su na trenutak zaustavljeni, koji će od obdaništa, dakle od treće godine do tamo 18. naših deci predavati seksualno obrazovanje, jer za Boga to je opet postala nauka. Dakle, naše babe, ja ne znam kako su nas izrodile, obzirom da nisu ovi predmeti izučavale, dede naročito, prosto je neverovatno kako je došlo tu uopšte do oplođenja i do rađanja dece. Međutim, ono što mene lično brine je da su, piše na sajtu, podržavaoci ovih projekata, dakle, Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo vere, a mislim da mi to sad i nemamo,
psihološka udruženja, psihijatrijske neke bolnice i tako dalje. Dakle, državne institucije, stručne institucije su napred podržale ovo, a ja verujem da ne znaju ni šta u tome piše. Znate šta piše, pričali smo, dakle, govore o raznim vrstama seksa, o lezbijskom kondomu i tako dalje. Te pakete su inače pisale laurentkinje Rabrisa, inače lezbijske, otvoreno lezbijske organizacije, koja pritom insistira i na uvođenu rodno ravnopravnog ili nešto slično jezika. I njima je obećano, to stoji na njihovom sajtu, da će Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja sa sve potpisom profesora Zorana Avramovića izaći u susret njihovim zahtevima i ja ne znam šta raditi, mislim, izbrisati valjda tatu i mamu i u bajke ili u priče uvesti ime roditelj. Dakle, taj jezik mora da bude osetljiv na to, mislim, što nam spremaju. E sad, da li ove sve tete fine po ovim organizacijama iz svog džepa i od svojih usta to odvajaju zato što mnogo vole našu decu? Ne, njih plaća USAID i to otvoreno piše. Oni kažu ljudi da obezbeđuju sredstva i finansijsku podršku NVO sektoru širom Srbije kako bi angažovali građenje i razumevanje i pružanje podrške neophodnim reformama. Dakle, reforma je to da vi ne trebate da budete žena, nego da možete recimo da budete muškarac tamo kasnije u životu i to vam plaća država ako niste znali, tako da navali narod. Evo, to su recimo reforme. U to ime na sajtu USAID-a od 2001. do 2016. za ove ciljeve, jel, je dato 747 miliona dolara. Znači, ove tete ne daju pare iz ljubavi prema otadžbini, nego dobijaju pare. Dakle, to smo zaključili. 747 miliona dolara u ovom periodu i takođe USAID kaže da vrši nadzor vlade i lokalnih samouprava, valjda vuče uši ovim šugama i ostalim šarcima i tako dalje, ovoj ekipi celoj koja nas ovde maltretira u sopstvenoj državi. E sada, šta se dešava kada čovjek za ovo zna, recimo, i usprotivi se javno i kaže da to nije u redu? Oni imaju otvorene, jel tako, strategije na koji način će ućutkati ljude koji na ovo upozoravaju, pa prvi od tih načina je medijski progon i to vidimo na pitanju ove obavezne vakcinacije, gde je sad u ovom realityu epidemija, smo kao ubice, jel, na naslovnim stranama stavljeni mi roditelji koji se borimo za pravo izbora, ti odvratni, naručeni, lažni tekstovi i tužba, dakle, sudski progon koji kreće od strane navodnih udruženja zabrinutih roditelja i građana, a zapravo bivših pacijenata Lazara Zarević, a sad vam ovo ozbiljno govorim, dakle, nije nikakvo karikiranje, lažnog doktora i lažnog roditelja. Dakle, ta ekipa tih pokvarenjaka i ludaka, slobodno mogu da kažem, je tužila majke oštećene, mislim, to je toliko bolesno da ne mogu da, mislim, prosto da se iščudim, majke oštećene dece vakcinacijom. Dakle, majke su sad na sudu ili u policiji, jer su ih ovi bolešljivi ljudi tužili. Tako, mislim, to je naravno uradila država, samo što ona ne može da se konfrontira otvoreno sa građanima, nego da neko udruženje navodnih zabrinutih građana, pa oni to odrade za njih. Dakle, jasno je. Treća stvar je ubistva, prosto ubiju vas, jel tako, jel pričate neke stvari. Tako je, recimo, Bill Bowen, koji je pravio film Uništena nevinost, u kome se govorilo o tome šta se dešava sa decom u hraniteljskim porodicama, da mnoga smrtno završavaju, da se mnoga seksualno iskorišćavaju i tako dalje. Kad je trailer tog filma krenuo, čovjek je samoubistvo izvršio nožem u leđe, kako to obično biva. Takođe, Nancy Schaeffer, koja je senator američki, koja se bavila ovom problematikom i koja je ukazivala na to šta rade ti centri za socijalni rad u Americi, je isto ubijena. I naravno, četvrti novi sistem, naročito u Srbiji, razređen je otimanje dece. Dakle, ovo upravo što je profesor Kalečka govorila, otmem dete političkom neprijatelju i ono zaćuti, pošto su shvatili da nas više ničega nije strah, dakle, da smo dovoljno iznureni, poniženi, bolesni, gladni, onda su shvatili, da nam nije do života, jel manje više, onda su shvatili da je jedino što boli dete i kreću u tom pravcu. Za to im služe ovi zakoni o obaveznoj vakcinaciji, zakoni o sprečavanju nasilja u porodici, jel tako? Komšija, kom ste stali na parking mesto, kaže, čuo sam neke krike, upada ova spasilačka ekipa ovih lepotica, što reče Mila, i to je to, vi ste unapred osuđeni, isto kao što je i svaki muškarac unapred osuđen, ukoliko ga žena lažno prijavi, da sam ja u svojoj praksi imala i ljude koji su došli po pomoć zato što je, recimo, jedan čovjek optužen je da je, naravno, seksualno zlostavljao svoju ćerku. Nakon 6 godina istrage ovih radnica je otkriveno da je žena lagala, ali da je neka vrsta poremećaja ličnosti, da je čovjek nevin, ali on 6 godina nije video svoje dete i o patnji njegovo i deteta. Mislim, to je nenadoknadivo. Dakle, to niko ne može da mu vrati. Ali eto, ovi suludi zakoni dovode do toga da se ljudima životi pretvaraju u pakao. Skrenula bi pažnju
pred kraj na zakon o rodnoj ravnopravnosti koji nam se sprema, koji naravno propagira ministarka Zorana Mihajlović, koja je kao oparena skočila kad su rekli da žene trebaju rađaju decu. Mislim, to je nevjerojatno čudna stvar, na primjer, da žena rodi dete, onda su zavrištale sve te ženetine, jel, koje navodno predstavljaju nas, ovaj, normalne žene. Naravno, na televiziji uvek bila, odmah bila emisija udruženje ovo, ono, ja, pa to je strašno, pa to je nedopustivo da žena rodi deti i tako dalje. Međutim, kad je Šarčević rekao da nama treba oduzimati decu, nije niko skočio. Dakle, sve te žene su zaćutale, njih to očigledno ne interesuje. Elem, član 9 ovog zakona, kaže, zabranjuje javno zagovaranje rodnih stereotipa i trudit će se, kaže, da se menjaju rodni obrasci koji počivaju na stereotipima. Član 22 kaže, eliminisanje rodnih stereotipa. Šta to znači u praksi? To u praksi znači da je izašao priručnik u zemlji Srbiji, pružite deci 100 mogućnosti umjesto dve, gde neke autorke govore o tome da je, sad ću vam tačno reći, nametanje pola detetu je okrutno, jer ga time društvo ubacuje u kalup umjesto da mu dozvoli da sama odredi svoj identitet, pa one sad predlažu na 53. strani da se devojčici igraju kao boje, indijanac igraju futbol, a da dečaci igraju, odnosno da se igraju s barbikama, i to će verovatno u nekom trenutku u našim obdaništima i krenuti. Ali pazite na 190. strani šta kažu. Kažu, decu ne treba samo, decu treba podržavati kada pipkaju svoje polne organe, ali ne samo to, već ih treba učiti kako je to deo njihovog tela i da ona potpuno samostalno odlučuju ko sme, a ko, na koji način da ih dodirne. Dakle, ne sme da se igra čega hoće, ali sme da odluči s 3 godine kom će da da polni organ. Pazite, mislim, ima li normalnih u Srbiji? Dakle, to su te, inače jedna od tih autorki je poznata jer je podržala, kaže, par, jedan u Švedskoj, da sakrije pol deteta od okoline, jer je, jel to okrutno kad gajiš dečaka kao dečaka i tako dalje. Dakle, ovo je sve, ceo taj paket koji nam se priprema, koji se propušta kroz ove zakone. Dakle, oni deluju nama, na šta ciljuju, na lečenje dece, tu nam neće dati da odlučujemo, na vaspitanje dece, tu nam neće dati, znači ne smiješ da ga vaspitaš, da ga fizički sprečiš da nešto uradi, ili je to odmah nasilje, odmah je to maltretiranje i tako dalje. I naravno, nećemo moći svoje religiozne i moralne vrednosti da im usađujemo, što imamo pravo po Ustavu, ali mislim, Ustav je kategorija zaista relativna, mrtvo slovo na papiru u ovoj državi. Dakle, u sve pore društva su ušli i šta oni radaju sada? Oni prave ideal zapravo novosvetsko poredovske porodice, a to je ugovorna porodica gde nema preteranih nikakvih emocionalnih veza, korena, gde su svi odnosi pravno regulisani i naravno tu se podrazumeva prisustvo kontrolnih organa. Dakle, svaki aspekt života deteta i vas kontrolisat će centri za socijalni rad i ako niste dobri, oduzimat će se deca i tako dalje. Takođe, ova jedna gospođa koja je skoro obišla Srbiju iz UNICEF-a je usputno rekla kad je govorila o stanju dece da je tamo nekih 400.000 dece gladno, nemaju jedan obrok dnevno, ali je skrenula pažnju da deca nisu vakcinisana i da ne idu u obdaništa. Dakle, moramo ih podhitno vakcinisati vakcinama koje su prema zakonu o lekovima, zapravo studije na osnovu kojih su odobrene su službena tajna, koje sve rade, jel, zapadni i strani proizvođači, i moramo ih voditi u obdaništa gde će imati ove seksualne obuke i tako dalje. Dakle, stavljanje od kad se rodi dete u državne ruke, dakle, oni vam neće govoriti, recimo, o abortusu kao o jednom ubistvu, jel, nerođenog deteta, oni će pustiti majici na izbor da ubije dete u bilo kom toku trudnoće, jel, psihijatri to odobravaju u 20. i 20. nekoj nedelji, ali čim se rodi dete, neće mu dati da ga ne vakciniše. Znači, čim izađe iz majčine utrobe, dete je državno i od tada do kraja njegovog života država, dakle, odlučuje o njemu. U to ludilo ulazimo, to je uveliko u zapadnim zemljama, 100 puta kažem, odite na YouTube, pročitajte knjige, vidite, ništa ovo nije smišljeno u našim glavama, ovo se sve dešava, ali koliko mi budemo pružali otpor, dotle će oni da idu. Dakle, ovo je sad probni balon, ako vide da ćutimo, nastavit će dalje, ja se nadam da ćutati nećemo, jer nemamo šta da izgubimo više. Hvala. Dobro je rekla Jovana, kao što je govorio i Monteskije, dok ne staviš fizičku barijeru, šire se. Znači, to je prirodni proces, ako im se ne kaže stop, dalje nasilje vrše, kad vide da postoji psihički i fizički otpor, onda staju. Inače, taj program da deca ne pripadaju roditeljima,
neki od naših prijatelja moraju malo ranije da pođu ili će otići da puše pa će se vratiti. Dakle, taj program da deca ne pripadaju roditeljima, nego socijalnim centrima, to je javno promovisani program administracije Clinton. I on je zapravo počeo govorom Hillary Clinton koja je rekla deca moraju da budu državna. Nema mame tate. Znači, to je to što se sada u Srbiji sprovodi, kao i Barne Vernet sistem koji radi u Skandinaviji, a profit dobija Bank of America i nekakav londonski fond. Oni su ušli u Srbiju, tamo su zakon, naravno kriminalan, neljudski, a u Srbiji su bezakon. Ali njihovi pipci su ovde. Smilja Igić, koju vidite, vidjet ćete na ekranu, je njihov plaćenik u Srbiji. Ona je na njihovom spisku. Ta žena mora odmah biti uhapšena. Odmah. Jer ona izvozi srpsku decu u Norvešku i radi, evo je, i radi za njih. Dakle, resurs srpski našu decu šalje za novac tamo. Ona treba odmah da bude uhapšena. A ovi drugi malo kasnije. Reč ima, hoćete kolega da pomognete sada za prevod? Da. Dođite, slobodno, dođite. Serbki vijan u Belgiji. Sada ima reč profesor Yves Bataille, pa ćemo zajedno prevoditi. Da. Dobro, nije važno. Ne, ovo su obične. Posle njega će govoriti Aleksandar Teodorović, zatim Ivan Trkulja, onda vi. Izvolite. Ça marche. Faut essayer. Ouais, c'est pas long. Bonjour. Dobar dan. J'ajoute quelques noms à ceux indiqués par Mila. Želim da dodam par imena na one koje se već nalaze. Mila a indiqué des titres de journaux et de sites internet. Mila je spomenula imena sajtova i artikala koji su već pisani o ovoj temi. Il faut ajouter Facebook reporter. Treba se dodati na tu listu Facebook reporter. Global Serbia. Global Serbia. Vidovdan. Vidovdan. Serbin Info. Serbin Info. I Pravda. Pravda. To je zahvalnica. Alors, après tout ce qui a été dit, posle svega što je rečeno, j'ai plus grand chose à dire. Nemam mnogo toga da dodam. Mais je vais dire ceci. Ali ću ipak reći sledeće. Excellent traducteur. Merci. Nisam po struci uopšte prevodilac, ali... Je résume ce qui nous est arrivé, je résume ce que l'on pourrait appeler le Shugagate. Shugagate. Rezimiram ono što nam se desilo, ono što se zove Shugagate. La Shuga, à cause de... du nom utilisé par ce ministre. Shuga zbog toga, zbog imena koji je ministar sam koristio, upotrebio. Qui est, paraît-il, un bon chauffeur. Koji je navodno dobar šofer. Le scandale de la Shuga, le 15 décembre. Je résume notre affaire. Le 15 décembre 2017. 15. décembre 2017. À 10h du matin. U 10 ujutru. Sur un mensonge. Na osnovu laži, une équipe de deux centres sociaux, social NIRAD, jedna ekipa sastavljena od dva radnika centralnog, izvinite, socijalnog, social NIRAD. Social NIRAD, peu importe. Okay. Celui de Vračar à Belgrade et celui d'Obrenovac, jedan iz Vračara, drugi iz Obrenovca, au sud-ouest de Belgrade, na jugu Beograda, entre à la maison et enlève notre petite en se faisant aider par la police. Ulazi u kuću i kidnapuje malu Ljubicu i za to mu je pomogla policija. En tout 12 individus l'enlève et la conduisent dans un endroit inconnu. 12 ljudi su je kidnapovali i odveli na nepoznato mesto. Le mensonge que j'ai évoqué, c'est un coup de téléphone reçu par Mila les jours précédents annonçant une visite de routine d'une ou deux personnes comme les fois précédentes. Je vais devoir lire pour toi. Oui. Znači, laž.
Evo ja ću da pomognem. Laž se sastojala u tome da je najavljena samo rutinska poseta jedne osobe kao obično, a upalo ih je njih nekoliko na agresivan način. Généralement, et c'est normal, une assistante sociale vient, discute avec nous et avec l'enfant et puis s'en va. Kao što se radi, jedna socijalna radnica treba samo da dođe, da diskutuje sa roditeljima i da ode. Comme il n'y a aucun motif à cet enlèvement, nous déposons une plainte le jour même, l'après-midi même. Pošto kidnapovanje nema nikakav motiv, niti opravdanje, istog dana su podneli krivičnu prijavu. Une réaction populaire. La juge demande aux centres sociaux, aux deux centres sociaux que j'ai évoqués, le motif de cette opération et elle n'obtient pas de réponse. Sudija je zvala ta dva centra i pitala za objašnjenje i nakon čega nije dobila nikakav odgovor konkretan. Elle demande une documentation à trois reprises et elle n'obtient rien. Tražila je dokumente da se informiše i nije ništa dobila. Simplement, sur son insistance, il est répondu qu'il s'agit d'un ordre verbal. Ali pošto je insistirala, dobila je odgovor da je to bilo usmeno rešenje. Qu'est-ce qu'un ordre verbal et de qui est cet ordre verbal, on ne le sait pas. Šta je usmeno rešenje i od koga je došlo, to ne znamo. En fait, pour commettre leur forfait et faire intervenir la police, les ravisseurs ont indiqué que la petite, notre petite, était en danger de mort. Da bi opravdali taj kidnapping, oni su rekli ni više ni manje da je devojčica bila u opasnosti smrti. To je institut 143 na osnovu koga otimaju svu decu u Srbiji. Umesto da idu ispitni postupak 106 član ZUP-a, oni kažu smrtna opasnost 143, uleću, otimaju. Smrtna opasnost, požar, poplava, smrt roditelja. Nema ničeg od toga. Quand ils ont fait venir la police, je n'ai laissé entrer que deux policiers. Kad je došla policija, on je pustio u kuću samo dva policajca. Dont le chef. Oficira. Et le chef a vite compris la situation, a vu qu'il n'y avait aucun danger de mort pour la petite fille, et il m'a dit, il nous a dit, faites une action en justice. Taj policajec glavni je rekao da ne postoji nikakva opasnost konkretna za dete i da na osnovu toga trebaju da započnu odmah sudski postupak. Ce que nous avons fait. I to su radili. Les divers épisodes depuis le 15 décembre sont connus de ceux qui nous suivent car nous avons abondamment expliqué le cours des événements dans une série d'articles et de vidéos qui ont été massivement consultées. Sad dešavanja te epizode koje se dogodile od 15. decembra su dobro poznate od strane ljudi koji prate. Izvinite. Non, c'est à moi qu'elle parle. Bien. J'ai calculé qu'un demi-million de personnes avaient consulté nos déclarations, en particulier celle de Mila. Izračunao sam da je 500.000 ljudi videlo naše izjave. Nous avons, comme vous le savez sans doute, aussi créé un groupe Facebook qui va vers 17 000 membres et qui s'accroît tous les jours. Napravili smo Facebook nalog koji već prati 17.000 ljudi i taj broj raste svaki dan. Ça nous permet de donner des informations immédiates. To nam omogućava da damo, da informišemo na direktan način. Passé le premier temps de stupeur, nous n'avons pas été abattus ni déstabilisés comme c'était sans doute recherché par les agresseurs et leurs commanditaires. Nakon te prve faze šoka koje smo doživjeli, nismo odustali, što su očekivali ljudi koji su nam oteli našu decu. Mais nous avons combattu avec vigueur et détermination dès le début. Ali smo se borili smo se od samog početka i to na najjači mogući način. Nous avons organisé une première conférence de presse ici, alerté l'opinion et organisé des manifestations. Već smo organizovali ovde konferenciju za štampu i
kako se to kaže, des protestes. Dès le début, nous avons pu compter sur le soutien de nos amis personnels et celui des membres de notre mouvement Otadžbina. Od početka smo mogli da računamo na podršku naših prijatelja i članova organizacije Otadžbina. C'est normal car à une attaque classique que subissent de plus en plus de familles, nous nous en sommes rendu compte par les nombreux témoignages recueillis ensuite. Što je normalno nakon svih napada koje su mnoge porodice doživele. Slično. Nous avons subi aussi une attaque politique. Doživjeli smo i nakon toga politički napad. Aucune raison n'a justifié cet acte et la raison cachée est donc politique. Pošto nema opravdanja takvoj akciji, mogli smo samo da zaključimo da je pravi razlog politički. Nous déplaisons à certaines personnes qui ont voulu nous frapper à l'endroit le plus sensible et de la manière la plus vile nous enlever la petite fille. Smetamo određenim ljudima koji su zbog toga preduzeli da nas udare tamo gde nas najviše boli, to jest na decu. I tamo gde smo najviše osjetljivi. Dès le début, nous avons dit que nous contre-attaquerions et que nous ne lâcherions pas le morceau. Od samog početka smo rekli da nećemo odustati nikad od toga. Nous le faisons en dénonçant l'agression, en diffusant les noms et les photos de la bande qui a violé les principes et la loi. Radimo to tako što osuđujemo tu agresiju i tako što objavljujemo slike onih koji krše zakon i koji nam uzimaju decu. Notre avocat a relevé des dizaines de violations de la loi dans cette opération menée par des sectateurs et des malfaiteurs. Naša advokatica je objavila desetine sličnih slučajeva gde su ljudima oduzimana deca. En dehors de l'attaque qui nous vise, subit, les centres sociaux enlèvent des enfants aux familles sans motif valable et sur des dénonciations anonymes invérifiables. Advokat je desetine članova koje su prekršili, a ovo je hiljade kojima su oduzeli. To su samo članovi zakona koje krše namerno i smatrajući da niko ne može da im sudi. En dehors de l'attaque personnelle subie, je reprends, les centres sociaux enlèvent des enfants aux familles sans motif valable et sur des dénonciations anonymes invérifiables. Pored ličnih napada od socijalnih službi, izvinite, pored ličnih napada socijalne službe kidnapuju decu porodica bez pravog razloga na osnovu anonimnih denuncijacija. Il bénéficie jusqu'à présent de la plus totale impunité. Do sad su uživali u potpunom nekaženo su prošli. L'individu qui règne dans cette activité criminelle et dans la même fonction, Mila l'a dit, depuis, nous a-t-on dit, 31 ans. Osoba koja se nalazi na čelu te kriminalne organizacije je već na tom, okupira to mesto već 31 godinu. Il faut que cela cesse et que les responsables et coupables soient identifiés, harcelés, nous le faisons, et condamnés. To treba da prestane i nalogodavci i oni koji su najodgovorniji za to trebaju da budu uhapšeni, kažnjeni i... Nous avons, notre action signifie qu'une résistance est possible et qu'une solution est trouvable. Naša akcija je dokaz da je moguće naći rešenje na ovaj problem. Nous avons redonné espoir à des familles éplorées. Mi smo dali nadu mnogim porodicama koje su bile u očaju. Attendez, ce truc il est un peu difficile à gérer. Bon, nous avons beaucoup de choses. Bon. Nous ne comptons pas sur les institutions qui sont rouillées, c'est la même chose presque, et ou même complices. Ne računamo na institucije koje su direktni saučesnici ovoga što se dešava. Nous comptons sur les citoyens volontaires et lucides. Računamo na odgovorne sugrađane, odgovorne i pametne sugrađane. Nous comptons aussi sur certains responsables anonymes ou discrets qui agissent avec nous au cœur même de l'État. Računamo isto na anonimne odgovorne osobe koje imaju određenu funkciju u državnom sistemu. Kao što su sudije, na primjer.
Nous comptons donc sur des personnes qui agissent à plusieurs niveaux. Nous avons le niveau ouvert, nous parlons ouvertement de certaines choses. Nous avons l'action en justice. Récemment, nous avons monté d'un cran et l'action en justice, c'est Ustavni Upravni Sud. Et nous avons aussi une action à l'intérieur des institutions, à l'intérieur de l'administration. Mais évidemment, ces personnes sont discrètes. Njihove akcije se dele na tri nivoa. Prvi nivo je taj sudski nivo, ako sam shvatio. Oui, no, trois niveaux. Bon, niveau ouvert. Znači prvi je otvoreni nivo, zvanični nivo. Niveau judiciaire. Drugi je sudski. Puisque notre avocate, ils sont même plusieurs, a relevé des dizaines de viols de la loi de ces gens. Jer je njihova advokatica ustanovila mnogobrojne slučajeve koji su isto pre... Et une action discrète, pour ne pas dire secrète. I jedna treća tajna, diskretno da ne kaže tajna. Je vais laisser la parole à Ivan Terkulja, qui est ici, qui est victime du centre social de Zvezdara. Da će sada reč gospodinu Trkulji koji je žrtva qui a enlevé sa fille. Žrtva socijalnog Zvezdara. Sur un motif qui n'a aucune valeur, le centre social a dit que la famille Terkulja était pauvre et que donc elle n'avait pas les moyens d'élever son enfant de 5 ans. Elle n'a pas les moyens. La fonction d'un centre social, normalement, c'est d'aider, justement, les familles en difficulté. Pod izgovorom, znači, oduzeli su mu dete pod izgovorom da je on siromašan i da nema sredstava da odgoji dete. Dans centre social, il y a social. Or, ces centres sociaux sont tous sauf sociaux. U imenu... Umesto da socijalni centri pomognu čoveku koji nema dovoljno sredstava, oni to uzimaju kao motiv da otmu dete. Terkulja m'a raconté que la dénommée Igic du centre social de Zvezdara, qui est aussi la correspondante en Serbie, la correspondante principale de Barnevernet, les a finalement autorisés récemment à voir leur petite fille. Trkulje, a to će on sad i pričati, je kazao da je ta izvesna Igić, koja je znači, plaćenik Barneverneta u Srbiji, najzad dozvolila da posle, ne znam, 280 dana ili koliko dana, to će on precizirati, vidi dete. Sa femme et lui n'ont plus la voir qu'un quart d'heure. Mogli su da vide dete četvrt sata. Et quand ils l'ont vu, ils étaient effondrés parce que visiblement la petite fille était droguée. A kada su je vidjeli, shvatili su da je dete najverovatnije drogirano. Et elle avait été transformée en punk, avec des cheveux colorés et une allure de punk, punkette. I ofarbane i skraćene kose na punk frizuri, po znacima navoda. Comme Terkulja leur demandait, mais il expliquera mieux que moi, oui. Demandait des explications, ils ont dit la réunion est finie. Et ils ont amené la petite. Et non seulement ils ont amené la petite, mais ils l'ont déportée à Sopot. Quand Ivan Trkulja pitao šta se to s detetom dešava, socijalna radnica je rekla sad završavamo sastanak i dete su posle odneli u Sopot, bez znanja roditelja. Alors, j'abrège, puisque Mila est pressée. To je samo dokaz o tom nasilju. Tout ce qui est donné aux centres sociaux, ils n'en tiennent pas compte. Et sur la fin, là, permets que je dise ça, notre petite allait à l'école Ribnikar, qui est une bonne école. Et l'école Ribnikar a fait un excellent dossier sur elle. Et ça a été donné aux instances judiciaires. La petite travaillait très bien, et évidemment, elle n'avait pas la chouga, comme il a été dit à la télévision publiquement. Alors nous les attendons sur cette chouga, car nous voulons, nous exigeons, et nous avons mis en mouvement le povérénique. Nous attendons qu'ils nous produisent le document médical attestant que notre petite avait la chouga.
Nous les attendons. Ils ne répondront pas parce qu'ils ne peuvent pas répondre. Ils ont fait là aussi un mensonge. Et s'ils répondent, ils feront un faux, une falsification avec une fausse date, un faux document. Et nous les attendons là-dessus. Je vous salue. Voilà. Evo da završimo prevodom pravovernim. Dakle, da bi oteli to dete, u našem slučaju dokaz je bio po završenom, samo trenutak, po završenom postupku i taj čovjek koga je sad narod prozvao šuga, izmislio da je dete imalo šugu. Možete misliti kada se sve završi, oni to izmisle. I naravno škola je to demantovala jer škola je ta koja treba da da karton deteta. Ali oni imaju nekog svog lekara koji je to falsifikovao. Post hoc, znači kasnije, verovatno antidatirao dat, dokument nekakav od ko zna kada. I ja sada tražim da mi pokaže dokument o šugi. Oni su dali nešto da je bilo ekcem, pa sad ublažavaju. A mi smo se zainatili i tražimo šugu. A dok ne bude šuga, neće biti. A onda posle odmah sa šugom može u zatvor da ide on, i on i celo njegovo šugavo društvo. Dajemo reč, pošto je i već napravio taj redosled, malo je bio zbunjen, pa trebalo je da govori Aleksandar Teodorović, pošto je već najavio našeg Ivana, dajemo reč Ivanu Trkulji odmah. I samo da kažem, nama je jako važno da Ivan Trkulja danas govori. On je jedva došao, došao je na štakama. On je došao zbog toga, molim vas, tišina. On je došao zbog toga da bi kazao i da biste svi vidjeli da govori logično i koherentno. Jer će postupak protiv njega koji se vodi, pokušavaju da kažu da je lud, da je nenormalan i da ne mogu da vrate dete nenormalnom roditelju. Sad ćete vidjeti kako govori Ivan Trkulja. Tako je. Naravno. Ali, naravno, ali žena je trenutno na poslu i rekla da će svratiti odmah posle posla, nije mogla da dođe zbog posla, ona jadna radi. E pa kako mogu, vidjeli ste da to nisu nikakvi, da su to sasvim ad hoc, samo malo molim vas, dajemo reč Ivanu. Dajemo reč, dajemo reč Ivanu i onda ćete vi svi moći nešto da kažete. Slušajte dobro kako govori roditelj za koga su proglasili ludim. Izvoli Ivane. Hvala, dobar dan, poštovanje. Pomaže Bog, gospodo i gospodo, i braću i sestre. Kada to kažem, mi jesmo svi braća i sestre jer imamo isto genetsko stablo. Upravo ću da vam kažem kakva je bila hronologija događaja. Znači, ukratko, sigurno, verovatno znate, ali ja ću da vam ponovim. Vidite, mi imamo šestogodišnju ćerkicu koja već sad ima 7 godina i mi smo je vodili na govorne vežbe kada je imala otprilike 4-5 godina i nama su preporučili da je vodimo u Zvečansku. Znači, navodno, tamo su bile neke devojke koje rade sa decom, govorne vežbe, i mi smo je vodili kao u vrtić, znate. Međutim, šta se desilo? Ona je završila te govorne vežbe, ali u međufazi bila je strana delegacija i tražili su da vide decu, znači obavezno da vide svu decu. Naravno, znači mi nismo znali o čemu se radi, nismo mogli da pomislimo o tako nečemu, znate. Inače, ja i supruga živimo u braku, znači 7 godina, osma, znači i crkvenom i opštinskom, imamo devojčicu, i sad šta se dešava? Naše dete je tada bilo targetirano, to jest označeno tada, znači kad smo je vodili u Zvečansku, tipovano, da, naše dete je tada bilo tipovano. Naše dete nikada nije bilo niti gladno, niti žedno, niti zapušteno, imamo svu medicinsku dokumentaciju. Sad šta se dešava? Pre nego što su je oteli, a oteli su je 10. odnosno 3. 10.
2017. godine i danas je tačno 193. dan od kada dete nije sa nama. Znači, evo sad ću da vam ispričam. 20 dana pre otimanja deteta, znači iz Centra za socijalni rad Zvezdara, znači koji naravno predvodi Smilja Igić. Vidite o čemu se radi. Mi smo imali poziv od Ande da mi dođemo i da jednostavno je postojala nekakva anonimna prijava i da mi dovedemo dete da ga oni navodno privremeno smeste negde. Znate, mi smo tada zvali advokata i advokat je rekao, kaže, idite bez deteta, kaže, kakva anonimna prijava, znači mi ne verujemo uopšte ni da je bilo kakve anonimne prijave, znate. I kao oni imaju neki nasljed za nas. I šta se dešava? Mi smo otišli tada u 3 sata, kad su oni videli da smo mi došli bez deteta, nas su isterali napolje, rekli su, a niste došli sa detetom. Kaže, uradit ćemo mi to na naš način. Sad vidite dalje što se dešava. Mi smo ponovo zvali advokata. Advokat je rekao, kaže, ako oni nemaju nikakav sudski nalog, znači, jednostavno budite mirni, kaže, oni ne mogu vama ništa. Međutim, 3.10. ujutru u 8 sati, znači, zvonile su nam vrata, znači, 3 socijalne radnice, ja nisam znao ko je, znači, ja sam otvorio, među njima je bila Smilja Igić i njena 2 koleginice i 2 policajca bez naloga. Ja nisam ni znao da trebaju da imaju nalog, ja nikad nisam imao posla sa policijom niti sa tim stvarima. I jednostavno, zatražena mi je bila lična karta. Evo vidite. Čekajte, to nije policija. Ne, meni je bila zatražena lična karta. Ja dok sam vadio ličnu kartu, znači, za manje od pola minuta oni su zgrabili dete i oteli ga, znači, tada. Znači, pazite, u 8 sati ujutru. Znači, dete koje je vezano za nas, znači, mi smo biološki roditelji. Znači, sad šta se dešava dalje? Znači, tom sad govorim hronologiju događaja. Mi smo dete viđali veoma retko. Izgovor je bio isti kao što je rekla, kao kod gospođe Mile, da je navodno detetu ugrožen život. Nikakav korektiv, po kom osnovu, mi smo pitali, znači nikakav korektivni nadzor nije rađen kao što bi trebalo da bude. Da je nama neko rekao u čemu smo mi pogrešili prema detetu, da li smo mi, jer pazite, znate šta znači optuživati da je, znači, maltene da je dete ugroženo. Pazite, dete je uvek bilo, znači, niti je bilo gladno, niti žedno, vezano za nas, znači, čak njen lični psiholog kod koga smo je vodili, znači, zbog škole i zbog svega toga je rekla, kaže, nemojte, kaže, davati ni u celodnevni boravak, kaže, koliko je ona vezana za vas. Kaže, nego je njoj dovoljno samo 4-5 sati vrtića, znate. I sad zamislite dete koje smo viđali veoma retko, znači koje je plakalo prilikom svakog viđenja, najgore nam je bio udarac zadnje, to je bilo pred otprilike 3 nedelje, 3 nedelje ima. Znači, mi smo dete videli u najgorem stanju, znači dete je pola smršalo, znači, zenice ne reaguju na svetlost, znači, što znači da dobija psihoaktivne supstance, znate. Jedva govori, moli da se vrati kući i plače. Sad zamislite kako je nama kao roditeljima. Pazite, kad čoveka jedan put ubijete, čovek je jedan put ubijen. Međutim, ako mi proživljavamo svaki dan milijardu smrti, znači, milijardu smrti, znači, bez našeg deteta, znači, mi osjećamo njenu tugu, patnju i bol. I to je normalno da postoji veza između roditelja i deteta. Znate, to se zna kroz istoriju.
majka recimo kada doji dete, na primjer, ili kada spava i kada dete počne da plače, mleko kreće, mislim, zato što postoji ta rezonanca između roditelja i deteta, znate. I sad šta se dešava? Mi smo u međufazi, uradili smo, evo da vam kažem, sudsko-medicinsko veštačenje. Znači, evo, možete razumirati. Znači, možete razumirati. Kod čoveka koji je 30 godina sudski veštak, znači, gde smo podobni roditelji, psihički zdravi, totalno. Znači, evo, ja vam ga pokazujem, možete ga razumirati. O tome se radi. Znači, da smo i ja i moja supruga potpuno zdrave osobe. Dobro, vi ste to uzeli potvrdu od nezavisno. Nezavisno. Naravno da smo uzeli. Sad dalje. Ne, samo da vam ispričam. Gledajte, centar, kad smo mi rekli da smo to uradili, oni su bili šokirani. Sad gledajte dalje. Mi imamo sledeći dokument, evo možete isto zoomirati, da smo mi apsolutno uzorni građani, da nemamo nijedno krivično delo, da nismo krivično gonjeni i da nismo prekršajno kažnjavani. Evo, slobodno zoomirajte. Znači, zdravim roditeljima su uzeli, to jest oteli dete. Zdravim roditeljima. Znači, pazite, i ocu i majci. Znači, mi smo podneli krivičnu prijavu, znači, kriminalističkoj policiji, i to smo je podneli 7.11.2017. Znači, za otpicu deteta. Onda smo podneli krivičnu prijavu višem javnom tužilaštvu. Naravno, naveli smo i podatke, znači, o tom zloglasnom Barnevertu, znači, i čak šta više od grupe eksperata, znači, i ekspertskog istraživanja, znači, koje, evo, postoji u geopolitici, pod naslovom Deca kao vrlo profitabilan biznis. Znači, imate potpuno sve do... Znači, pazite, ovo je samo jedan deo istraživanja. Znači, ja sam zahvalan i mi smo zahvalni gospodinu Dušanu Velkovskom, istraživačkom novinaru, znači, novinarske federacije novinara, koji je sa grupom eksperata svetskih došao do podataka koje su za Nobelove nagrade. Znači, gde su i imena, pazite, ima još podataka, ima još 40 strana i podaci još pristižu. Znači, da taj zloglasni Barnevernt, znači, da se, da jednostavno se, kao što je Smilja Igić naznačila u jednim od svojih intervjuja, da ona implementira norveški sistem. Znate, znači, postoje u socijalnim radovima i to po imenima i prezimenima, znači, evo, možete vidjeti, možete uzeti geopolitiku. Znači, pazite, ovdje su čisti dokazi kao sunce, koji su jasni kao dan, istraživački podaci, koji su potpuno dovoljni da se sve te osobe procesuiraju. Znate, znači, pazite, u svakom od centara za socijalni rad, znači, možda ne baš u svakom, ali u većini centara za socijalni rad, postoji po jedna osoba koja je iz Barneverta. To je najozloglašeniji konclogor za otimanje dece. Znači, Barnevern, znači, funkcioniše, znači, ovde postoji tačno šema kako to funkcioniše. Znači, potpuno je jasno opisana ta njihova šema otimanja dece. Znači, ovde se više ne radi o osnovanoj sumnji. Ovde se radi o faktima i činjenicama, zato što imamo dokaze. Ovo su dokazi koji su jasni kao dan. Znači, sa ovim dokazima,
Znači, sve te osobe mogu već danas da budu procesuirane. Znači, dokaze su jasni kao dan. Znači, hteo sam ovo da vam kažem. Zadnji put kada smo videli dete, znači, dete je pola smršalo. Znači, zenice ne reaguju na svetost. Moli da se vrati kući. Plače. Dok se oni nama smeju u lice. Znači, mi smo pitali kako ste mogli da nam unakazite dete. Od lepog deteta, znači, oni su napravili pankersku frizuru. Znači, dete je pola smršalo. Znači, moli i plače da se vrati kući. Ja sam detetu rekao, rekao sam ove tete, znači, koje nisu dobre, znači, one ne daju da se ti vratiš, ali mi ćemo te vratiti i borit ćemo se svim silama. Znači, hoću da vam kažem, koliki je to stres za dete. Gospođa Mila je govorila o psihološkom ubistvu deteta. Na koje ćemo mi sve terapije trebati da vodimo dete? Pazite, nama sad brane da vidimo dete i da ga čujemo. Brane nam. Mi ne znamo da je naše dete. Mi imamo ročište. Mi imamo ročište 17. Sad 17. Sad zamislite, najvećim kriminalcima se zakazuje ročište, materno je skoro odma. A pazite, naše dete tek 17. Znači, pazite, sad je 93. dan. Pa računajte... 193. dan. Znači, to je za nas, to su milijarde godina. Da. To su za nas milijarde godina. Oni su dali dete. Dali su dete. Mi smo saznali da je bilo dato u Sopot. A onda smo saznali da taj čovek kod koga je dato dete na svom profilu ima porno film sa lezbijkama. Sad zamislite vi tako nešto. I mi smo taj film videli. Naš advokat je taj film snimio i koristit će ga na sudu. Koristit će ga na sudu. Stvar je u tome da mi ne znamo gde se naše dete nalazi. Znači, mi nemamo podatke. Znači, oni su nama zabranili da mi vidimo naše dete. I da ga čujemo. A viđali smo ga veoma retko. Svaki put sve gore i gore. Znači, hoću da vam kažem da naše dete nije samo naše dete između mene i moje žene. Naše dete je dete svih nas. To su naša deca. Mi smo jedna porodica. Mi imamo isto genetsko stablo. Znači, radi se o tome da ako im ovo prođe, mi nestajemo kao narod. Znači, ako mi ostanemo bez naše dece, mi nestajemo kao narod. Znači, mi moramo našu decu da odbranimo. Znači, bilo koje da smo vere, religije, konfesije, znači, važno je da smo ljudi. A što se vere tiče, evo sad ću vam reći, verovatno zna neko od vas koji je čitao Sveto pismo, šta kaže Gospod Isus Hrist o ljudima koji tako rade. Znači, on je rekao, ja ne mogu tačno baš da kažem njegove rečenice, ali od prilike ću vam reći. On je rekao, ko učini tako nešto prema deci, da mu je bolje da uzme vodenični kamen i da sam sebi stavi oko vrata i da se baci u more. Eto, šta da vam kažem kada je Gospod Isus Hrist rekao takve reči? Znači, svejedno da li čovjek veruje,
Znači, hoću da vam kažem, važno je da smo ljudi, ali mi možemo delovati samo ujedinjeni da bi se ovo zlo totalno zbrisalo. Jer pazite, ovo su zločinački postupci. Znači, nema goreg zločina od ovakvih stvari. Mislim, to se u srpskom jeziku zove zločin, to može u jakli da se vidi. A ko su zločinci, to isto može se vidi u Ujakri, znači nama ne trebaju tu neki specijalni sudovi. Znači, hoću da vam kažem da taj Barnevernt koji deluje u Srbiji, znači on već deluje. Znači, mi to treba da zaustavimo. Nama treba da vrate našu decu. Sad zamislite vi koliki je okean suza smo mi prolili kao roditelji i dete, naravno. Svaki dan, pazite, ne postoji dan kad nismo. Znači, koliko je to strašno. Koliko je strašno, znači, samo da vam dočaram tu sliku, znači, deteta koje plače i moli da se vrati kući. I kaže, ako ne možete da me vratite, onda ostanete. I šta mi da kažemo detetu? Zamislite vi tu sliku. Koliko je nama teško. Dok se nama, oni smeju u lica. Znači, koliko je to zastrašujuće. Znači, više zaista nema vremena. Ovo je zadnja linija odbrane. Znači, zadnja linija odbrane. Ne postoji svetiji zadatak na svetu, nego odbraniti decu. Znači, ne postoji sveti zadatak. Na taj način branimo i sami sebe, jer nama ne trebaju životi bez naše dece. Apsolutno. Hvala ti, Ivane. Hvala. Ja sam srećna što je u centru nas nije završeno, mada nas požuruju, ali ja vas molim da nam dopustite, platit ćemo produžetak, jer nismo završili. Ja sam srećna što je Ivan mogao ovo da kaže i jeste videli kako pokušavaju da pokažu da nije normalan roditelj. Ovo svedočanstvo i ovaj govor je logičan, koherentan i normalan. I ja te molim da to koristiš na sudu, deo iz ove konferencije za štampu. Sada dajemo reč, dobit ćete naravno, dajemo reč Aleksandru Teodoroviću. Poslednje pitanje, hvala najljepše. E, hvala ti, hvala ti. Da, hvala, hvala. Da. Molim vas, ostanite, još će nam se obratiti Aleksandar Teodorović, kuda idu ta deca? Sada još jedna užasna tema, ali evo da damo reč. Aleksandri, izvoli. Hvala. Pa prvi dodao da ovo što je rekao Ivan i mi kao pokret otadžbine i Mila Alečković smo isto dobili poruku ili prst Božji 15. decembra kada je mala Ljubica bila oteta. Jedan brutalan, besreban način. To je promenilo naše živote i dalo nam neku vrstu nove direkcije u radu. A sad bih govorio o bašti. Ako posmatramo Srbiju kao našu baštu, kao prostor u kom smo odrasli, koje smo se vezali, neko je voli manje, neko je voli više, ali nam je svima bitna i važna na neki način. Možemo posmatramo tu baštu kao jedan vrt koji je plodan, lep, može da bude koristan, može da bude i profitabilan. Ta naša bašta nam daje puno plodova. A najdragoceniji plod u toj bašti su naša deca. Međutim, u toj bašti se sa decom vrše otmice, eksperimentiše sa vakcinama i prodaju njihove duše, tela i organi. Bašta, kako sam je nazvao, metaforično ili ironično,
je rajska za okupatora, a pakao za stanovništvo. To jest nas, sve stanovnike Srbije. Okupator nam je, osim što uzurpirao našu baštu, nametnuo je određene zakone. I to zakone o eksploataciji naše dece. Napomenuo bih dva dokumenta. Protokol o zaštiti dece iz 2005. koji je preuzet od Švedske. Švedska je zemlja, kako ih danas u štampi često zovu, zemlja poludilih vikinga. Oni se potpuno iracionalno ponašaju. Po tom zakonu, naravno, sirotinja je prva na udaru. Deca se mogu uzimati najlakše od sirotinje. Znači, ako imate prozore koji ne dihtuju dobro ili rupu na ćebetu, ljudi, zlikovci iz socijalnih centara mogu da dođu, da kažu da vi nemate dobre uslove za odgajivanje dece i da ga jednostavno oduzmu. I to na načine koje smo već čuli. Drugi bitan i krovni dokument koji nam je takođe nametno 2014. je Haška konvencija. On je prihvaćen od strane naše vlade i ono što je najvažnije za tu krimogenu internacionalnu mafiju koja se bavi otimanjem dece je ta da ona oslobađa strance od raznih birokratskih procedura i oni veoma lako mogu da dođu do dece, za razliku od parova koji imaju srpske pasoše i za koje je to mnogo teže i za koje oni moraju da obave čitav niz procedura koji je dug, naporan, košta i tako dalje. Tako da smo isto kao i po pitanju restitucije i po pitanju drugih bitnih pitanja u ovom društvu, mi u stvari građani drugog i trećeg reda u sopstvenoj državi. Ovi zakoni naravno oslobađaju put ka preprodaji dece. I tu dolazi do pojačanog delovanja te internacionalne mafije, sastoji se od brokera raznih koji trguju decu, pronalaze žrtve, crkava, sekta, nevladinih organizacija, non-profit organizacija i tako dalje. Tako da se čini da je to jedna ogromna paukova mreža koja se nadvila nad planetom. A kada se dete otme ili uzme, šta se sa njim događa? Neka deca, kao što znamo, odlaze u porodice. U nekim porodicama su čak tretirana pristojno i sa poštovanjem, u nekim porodicama su i maltretirana. Zato je dokaz i onaj slučaj u Rusiji, gde je 2011. donet zakon Dime Jakovljev upravo to što se u ruskoj državi dokazalo da je jedan od dečaka koji su oteti bio maltretiran u jednoj američkoj porodici. I ruski krug moći i predsednik Putin su na to vrlo jasno reagovali. Neka deca, nažalost, završavaju i u krugovima pedofilije. To nije nekakva kakav internet mit, za to postoje vrlo jasni dokazi. Ja ću navesti par njih, možda malo više. Naveo bih bivšeg šefa FBI-a za Južnu Kaliforniju, čoveka koji se zove Ted Gunderson. On je sada mrtav, sumnja se da je bio otrovan arsenikom, zato što je pronađen sa tamnim noktima, što je simptom za trovanje arsenikom. On je prvi zvaničnik američki, čovek sa dosta utica i moći. Imao je 700 ljudi pod svojom komandom, koji je izašao javno i počeo da govori o pedofiliju i satanističkim krugovima i eksploataciji dece na američkom kontinentu, severnoameričkom. On je takođe rekao da su u to doba, koncu negde 80. kad je on počeo to da govori, negde oko 50.000 dece u Americi otimalo i posle predavalo satanistima i pedofilima.
O tome šta ti ljudi rade sa tom decom, nema potrebe da vam govorim, prepun je internet toga, čak i snimaka na YouTube. Naveo bih takođe i svedočenje devetogodišnje engleske devojčice po imenu Alicia Dearman, koja je u intervju sa lokalnom policijom u detalje opisala na koji način je zlostavljena u svojoj osnovnoj školi koju je pokazala, koliko učitelja, koliko domara je svašta radilo sa njom. Približite mikrofon. Sledeći čovek je Kevin Ains. Kevin Ains je Kanađanin, bivši sveštenik katolički, koji uspio da pronađe 15 dece indijanskog porekla u nekom kontejneru. Mrtve, naravno. Kevin Ains je tužio englesku kraljevsku porodicu, zbog toga on vodi procese i veliki je borac za uništavanje ovih užasnih stvari koje se događaju. Naveo bih i pre 3 godine jedan skandal u Engleskoj, gde je oko 600 članova visokog društva u Engleskoj, znači elite njihove iz politike, bankarstva, medija, razotkriveno u pedofilskom lancu. Međutim, to je, eto tako, došle su nove vesti, to je polako izlapilo, ljudi su tako prihvatili tu činjenicu da to postoji i nekako se ne uzbuđuju previše zbog toga, barem ne u Engleskoj. Ovde bih onda napomenuo i termin koji se zove organ harvesting na engleskom ili berba organa. To je možda najmračnija i najužasnija stvar koja se danas masovno radi u svetu. Znači, otimaju se deca, uzimaju se organi i prodaju se na svetskom tržištu. Bubre košta oko 30.000 dolara, jetra košta oko 120.000 dolara. Nema potrebe više, šta da kažem o tome. Pritom, to je veoma uhodan posao i neki od vrhunskih svetskih bolnica, naravno, dobijaju te organe, pogotovo na zapadu, u Izraelu i još mnogim drugim zemljama. Te nas ovo dovodi ponovo na jednu domaću temu, a to je nacrt zakona o presađivanju organa koji se sprema, koji će biti izglasan u Skupštini Srbije u narednih par meseci. Neki kažu da je to human zakon, da će spasiti mnoge živote, da mi Srbi nismo dovoljno svesni činjenice koliko transplantacije organa mogu da spasu života godišnje. Ja to smatram sledećim krugom pakla u koji Srbija ulazi. Pri tome nam se predlaže i natura princip pretpostavljene saglasnosti. Šta to znači? To znači da doktor može bez saglasnosti i pacijenta i porodice da proglasi pacijenta gotovo klinički mrtvim ili u komi i da donese odluku da njegovi organi treba da se uzmu i daju drugim pacijentima. To je jedan užasan zakon i pošto je svaki aspekt našeg društva, svaka industrija, svaka grana, pa naravno i medicinska, užasno korumpirana trenutno u Srbiji, ja ne vidim zašto ne bi došlo i do zloupotreba u ovom zakonu koji se predlaže. Siguran sam da će doći do toga. Logika svakodnevna života ukazuje na to. Postoji neki podaci svetski o takozvanoj berbi organa ili organ harvestingu. Nismo mi jedina zemlja koja je stradala od toga. Neke zemlje su i gore postradale od nas. Recimo Sirija. Za vreme građanskog rata u Siriji poslednjih 7 godina otprilike se pretpostavlja da je 18.000 dece uhvaćeno i da su im organi
izvađeni i prodati na svetskom tržištu. Zna se da je Kabul u Afganistanu centar za vađenje i preprodaju organa. Podsjetio bi nas i na našu žutu kuću. Jedan kiks strašan ondašnje vlade Vojislava Koštunica, da je trebalo da dođe do zamene Srba sa šiptarskim zarobljenicima, to je upušteno, i tako da je tih 2.500 Srba završilo u žutoj kući. Svi znamo dosta o tome, znamo i šta je Dick Marty radio po tom pitanju i šta nije urađeno, a neki kažu i da su neke naše viđene ličnosti, pod znacima navoda viđene ličnosti, takođe uključene bile u te aktivnosti. Neko spominje Natašu Kandić, neko spominje Čedomira Jovanovića. Ima ih još, ali to su dva imena koje sam zapamtio. Imamo sad dosta se koristi ova kriza u Siriji za trgovinu organima, tako da su recimo turski izbeglički kampovi koji imaju otprilike 3 miliona izbeglica sad se u Turskoj to dosta radi. Jednostavno otimaju se ljudi u kampovima, deca, odrasli ljudi, vade im se organi i radi se ovo što sam već opisao. Postoji i jedna oblast u Nepalu koja se zove Dolina bubrega. Jedan bubreg na svetskom tržištu košta, rekli smo, oko $30.000, a u toj dolini bubrega košta $95 za nepalskog seljaka, ako uspe da dobije taj novac. I to je pitanje. Mnogi su prevareni bili. Spomenuo sam Tursku, pa bih u Turskoj spomenuo i čoveka po imenu doktor Frankenstein. To je doktor Yusuf Samnes, koji je uradio preko 4000 ilegalnih operacija. Imao je svoju kliniku u Istanbulu, pa su je zatvarali, pa su ga hapsili, pa je onda mitom uspeo da se oslobodi robije. I šta je doktor Samnes uradio 2007. kada je konačno imao veliki okršaj sa zakonom u Turskoj? On se preselio. Gde se gospodin Samnes preselio? Pa na Kosovo. Teritoriju Srbije, koja je trenutno pod vojnom okupacijom, ali još uvek teritorija Srbije. Znači, mi imamo takve monstrume, već duži niz vremena vršljaju na našoj teritoriji. Ja bih ponovio još jednu stvar, da moramo ozbiljno da shvatimo ovaj zakon o transplantaciji organa, i to treba da bude treća bitna tema ovog kružoka, ovog kruga ljudi ovde koji postoje, osim vakcina i osim otimanja dece. Hteli ne hteli, mi ćemo morati da se posvetimo tome. Što se tiče vlade Srbije, ponavljam, logika njihova, njihov način rada, modus operandi je takav da im se ne može verovati, i nije pitanje da li će biti prekršaja, da li će biti kriminala u toj oblasti, već koliko i u kom stepenu. I na kraju bih završio ovaj govor sa citatom jednog književnika. Književnik se zove Raoul Mayer i on je rekao: mi nismo na početku novog zastrašujućeg doba, mi smo u njegovom središtu. Hvala vam. Hvala Aleksandru. Aleksandar Teodorović je povratnik iz Amerike, član naše otačbine, i on ovo što je govorio na početku o Americi govori zato što stvarno zna iz prve ruke šta se dešavalo. Molim te, Jovana, da uzmeš reč, pa ću ja onda da zaključim, pa ćemo onda dati vama reč. Nisam se nadala da ću nešto zaključivati, ali dobro, evo, otvaraju se nažalost teme, i to jako ružno, ovo što ste vi rekli, ja se apsolutno s tim slažem, pisala sam i neki tekst na tu temu, i što se tiče mog poverenja u vladu Republike Srbije, ja verujem da oni nikad to ne bi doneli,
da nisu zloupotrebe u pitanju. Dakle, ništa korisno ne mogu da urade ovaj, i ništa za ovaj narod. Mislim, prosto nije im to postavljeno i nemaju uopšte nikakvu ideju. Bitna tema za razmišljanje je otvaranje još jednog terena za otimanje naprasne smrti u urgentnom centru koje znamo da su se dešavale i neke su ljude kvalifikovale za neka visoka mesta, tako da profit naravno, a i raznorazne druge i duhovne i druge kategorije se ispod i prisilne vakcinacije i svega dešavaju. Tako da u tom smislu moramo čuvati svoju decu jer oni su najslabija karika. Dakle, teško da će neko nas matore baš da ovaj, obali na ulici i da nam uzme organe, mada ni to nije ovaj, isključeno i bilo šta da nam radi, ali decu će vrlo lako pod ovim izgovorima zanemarivanja, maltretiranje i tako dalje i tako dalje. Što se tiče tog otimanja i huškanja na otimanje dece u Srbiji, postoje ljudi iz moje struke koji su to radili, ja ću ovako sa zadovoljstvom da njihova imena izgovorim. Vi znate glavnog lobistu prisilne vakcinacije u Srbiji, epidemiologa Zorana Radovanovića, koji je pritom i advokat osiromašenog uranijuma, a pritom čujem da piše i knjigu o dobrobitima GMO. Dakle, toliko zla u jednom čoveku, zaista teško ovaj da može da se vidi na kugli zemaljskoj. On je prvi prilikom uvođenja ovog zakona agitovao da se nevakcinisanje dece podrazumeva da je zanemarivanje i za to naravno imamo dokaz, imamo jedan mail našem udruženju za neobaveznu vakcinaciju koju je poslao on gde je reagovao povodom nekog našeg okupljanja gde kaže da su i ove kazne finansijske male, da treba ipak roditelje i prozivati za zanemarivanje deteta jer je njemu 150.000 dinara možda malo, a ja vam kažem da roditelji u Srbiji sa dvoje, troje, četvoro dece koji nekoliko takvih kazni trebaju da plate ili idu u zatvor pod jedan ili prisilno vakcinišu decu. Dakle, u Srbiji ne postoji nikakva obavezna vakcinacija, u Srbiji postoji prisilna vakcinacija. Zoran Radovanović, drugi Zoran je Zoran Panajotović iz Ministarstva zdravlja koji je u okupatorskom glasilu Blic isto pre jedno dve godine, možda 2015. pretio, naravno, da će se oduzimati deca ako se ne vakcinišu i tako dalje. I treći ovaj nesrećni Mladen Šarčević, kome ne znam šta je ovo trebalo, ali svi ste videli u Kuriru, skoro je bilo. Znači, to treba voditi evidenciju o tome, da se ja tim gadostima trudim se da se ne bavim zarad svog psihičkog zdravlja, ali treba voditi računa o ovim ljudima i kada dođe vreme, a da će Bog da dođe uskoro, treba ih pozvati na odgovornost, jer ko su bre oni da bilo kome otimaju decu u ovoj zemlji? Hvala. Ja sam insistirala na tome da se kažu imena i prezimena i molit ćemo i vas koji budete uzeli reč da ne govorite oni, nego da kažete ime, prezime. I ako imate sliku, dobrodošli ste. Dakle, da zaključimo. Tražimo smenu hitno čoveka koji je u ministarstvu još uvek na funkciji, a narod ga je prozvao Šuga. Znamo ko je. Tražimo zatvorsko penzionisanje ovoga sa zatamljenim naočarima, zove se, mislim, Dragan Vulević. Tražimo hitno hapšenje Igić Smilje, jer ona je jednostavan i hitan slučaj gde ne treba ništa ni ispitivati. Nju odmah u zatvor. Tražimo hapšenje Svetlane Milenković iz Centra za hraniteljstvo. Videli ste je. Tražimo hapšenje Jovana Vujčića, tamo će valjda u zatvoru zakopčati šlic. Koga ste takođe ovde videli iz Obrenovačkog socijalnog centra. Tražimo hapšenje Jelene Goljić iz Obrenovačkog socijalnog centra koja je postupila nezakonito vređajući dete, rekla je da je to dete ispod proseka i da nije za dobru školu u Beogradu. To je to emocionalno zlostavljanje. Oni to rade. Jedva su pristali da daju siroče s Kosova da se upiše u dobru školu u Beogradu. Imamo svedoke šta je rekla. Ne može dete da prati tu nastavu. A dete je inteligentnije od nje 1000 puta. Tražimo hapšenje Radiše Stefanovića, nazovi pravnika, videli ste ga ovde, koji je prekršio sve ove članove zakona o upravnom postupku. Tražimo hapšenje Vesne Argakije, videli ste ovde, koja transferiše očigledno najverovatnije našu decu radeći sa Walterom Gilberom, ova dama što stoji u sredini te dvojice koji nose decu. I naravno, tražimo da Srbija donese zakon Dime Jakovljeva, da deca iz Srbije ne mogu da idu napolje, kao što je ruski predsednik doneo u Rusiji. I još jednom, molim vas za kraj, za sve naše jadnike i sirotinju po Srbiji kojima ovo rade, zabeležite ljudi, svi ovi što su vam to uradili sa decom, prekršili su član 106 zakona o upravnom postupku jer nisu vodili postupak, postupili su po članu 143 smrtne hitne opasnosti, što je laž. Znači, član 106 ZUP-a prekršili. Član 11 ZUP-a prekršili.
Član 41 ZUP-a takođe prekršili, jer ste imali pravo da tražite izuzeće. Član 40 Ustava Republike Srbije prekršili, ne smeju da vam banu u kuću, bez najave i da rade šta hoće. Član 18 stava 3 Zakona o državnim službenicima, takođe prekršeno. Na kraju krajeva porodični zakon 6, 61, 78, 65, 266, sve prekršeno. Konvencija o pravima deteta, član 9, 16, sve prekršeno. Ovi ljudi, zato pozivamo sudije da dignu glavu i da ih osude. Dosta je bilo maltretiranja. Imamo dokaze. Dakle, ne morate pričati okolo na okolo. Samo navedite materijalni zakon i procesno pravo. Sve krše. Sramota je za državu Srbiju da ovakvi ljudi vode Srbiju. Pohapsite ih, osudite ih. Ako ima sudije koji su pošteni, dignite glavu, nagradit ćemo vas za poštenje i moral. I na kraju, hoću da se zahvalim, a onda dobijate vi reč, još jedan puta, neko je pomenuo, ali ja sam zaboravila na početku da kažem, našem novinaru Velkovskom, zatim nismo rekli pravoslavna porodica Jovan Honda, njima se zahvaljujemo i evo želim da vam kažem za kraj da je ovde prisutna i Verica Obrenović, zvana srpski Nostradamus, evo sedi tu u prvom redu, pa možete i nju da pozdravite. Hvala Verice što ste došli. I evo, sada ćemo dati vama reč u publici, a vi u centru kako god hoćete. Mislim, ja sam htela da čujemo našu himnu još jednom. Znajte da ćemo je na kraju još jednom pustiti, da znate da je ovo borba i da vidjet ćete snagu tog dečjeg hora koji će odneti pobedu. Jer mi jesmo u patnji, ali nećemo završiti sa patnjom. Ali evo prvo, vi koji želite nešto da kažete, izvolite. Kojim redosledom, valjda sami znate kako ste. Hoćete im dati mikrofon. Pozdravljam sve prisutne i sve koji prate ovo dešavanje. Imam dva pitanja. Prvo je za gospođu Alačković, verovatno. Kakva je mogućnost da sve ovo što ste pričali sada, da obrazac tužbe se stavi na grupu doktorka Mila nasilno oteto dete? Naravno, da ne piše ime i prezime i sve to. Čisto da možemo da ljudima prezentujemo i da to ljudi mogu da uzmu kao baš primer i obrazac da po tome pišu tužbe. I drugo pitanje je za doktorku Stojković, na koje ću da vas zamolim da mi odmah odgovorite. Ako roditelj plati kaznu od 150.000 dinara, da li je u obavezi da vakciniše dete? Čekat će ga na svakom ćošku, platit će kaznu, ali bit će za vrtić, ne može da se upiše, za školu ne može da se upiše. Sad šta su smislili? Kažu u jednom od vrtića, samo kratko ću, će pustiti decu da se upisuju, odnosno da se vrate u vrtić, ali će zvati centar za socijalni rad, pogodite koga. Tako da ko voli, nek izvoli, nek se sa njima ganje. Što se tiče, stavit ćemo, odgovor je kratak, stavit ćemo sve to. Rekla sam ljudima, nemojte pisati lične živote, patnju, to, za noću se plače, danju se bori. Znači, stavit ćemo član, prekšen i odmah dajte i tužite. A ne da vas vodaju okolo, naokolo advokati, znači sve daćemo to skraćenje, da pomognemo ljudima koji nemaju novac. Izvolite. Imate na sajtu službenog glasnika Srbije, nosi naslov sam svoj advokat. Znači, tamo sve imate što vam je potrebno i ne treba ništa da izmišljamo. I to je besplatno. Pomaže Bog svima. Dobar dan. Ja živim u Italiji i od početka sam se angažovao u grupama svim. I baš zbog velikog problema i zahvaljujem vam se što ste ovde, jer ste svesni zaista ove opasnosti koje vreba našu decu. Hteo sam samo da dodam, pošto sam pokrenuo na grupi, ovo pitanje transplantacije o kojoj je gospodin pričao, baš skoro sam postavio nešto, jer to je nešto najopasnije posle svega ovoga što se događa i verujem da zaista je to kraj i time zaokružuju ceo proces. Znači, oni mogu da odluče da li ste vi za život, a da je neko vredan da ga živi. Znači,
To je najgora stvar koja može da se dogodi. Još nešto sam hteo da samo kažem, nemam pitanja, da znate da prilikom transplantacije postoje dva tipa organa i dva slučaja kod transplantacije kada oni vade organ sa tek preminulog donatora, tako po znacima navoda, taj organ je mnogo manje vredan nego vađenje organa sa živog donatora. Što znači da oni će pokušavati da vrate ljude u život da bi im oduzeli organ živima. Znači, jer taj organ vredi 10 puta više na tržištu. Što znači da sva deca koje otimaju zbog oduzimanja organa su ubijena na živo. Tako da znate da sve to, svo ovo zlo koje se događa, ja nemam decu, sticajem okolnosti, ali ovo sve, zaista sam se alarmirao mnogo ranije i među prvima sam ušao i u grupe i u otadžbinu i u rezolucije i sve to. Tako da, zaista ja mislim da je ovo poslednje zvono koje treba da vam zazvoni u ušima i da ustanete. Ja se zahvaljujem zaista svima vama koji ste po Božji promisli potaknuti da pokrenete ovo sve i nadam se da ćemo zaista uspeti bar donekle da spasemo bar nekoga, mislim ono, jer zaista je. Gospodine, mogu par pitanja vam postaviti. Ko je vaše ime? Ja sam Goran. Goran. Dobro, a drugo pitanje, pošto živite u Italiji, možete u par rečenica ukratko da nam kažete kakvo je stanje u Italiji? Stanje u Italiji je jako slično, pošto Glaxo, Smith & Klein su postavili ministra za ženu koja je potpuno nekompetentna, koja nema ni fakultet, nema ništa, mislim, on je potpuni robot tamo, Lorencin, i ona je njihov plaćenik. Tako da ona je naredila vakcinaciju, mislim, po istom principu kao i ovde. Ista je ucena, znači ono, hoće školu, nema škola, mora vakcina i tako to, mislim, ono, znači ono, idu na iznuravanje, samo što je malo je blaže nego ovde. Ovde je baš onako, idu đonom, skroz. Tako da postoji jedan pukovnik Papalardo, on je... Da, to je to. Mislim, i tako da, mislim, oni su svi na platnom spisku Glaxo, Smith & Klein. Sada postoji taj Movimento Cinque Stelle, znači pokret 5 zvezdica, koji pokušava da eventualno prvo da tu gospođu otera sa tog mesta, onda da izdejstvuju zakon o slobodnom izboru. Mislim, kao što mi hoće, ista stvar koja se želi i ovde. Lega Nord, mislim da su više protiv tih prisilnih stvari Movimento Cinque Stelle, znači 5 zvezdica, a Lega Nord je malo, mislim da je onako malo šarena po ovom pitanju, jel? Po tom pitanju, zato što nisam baš najsigurniji da oni neće se priklone nekome, mada su deklarativno protiv, ali ne, mislim, nisam baš tu najsigurniji oko toga. Hvala Gorane. Hvala Gorane. Evo, naši prijatelji iz Italije, samo trenutak. Avanti amici, imamo Uga Gaudenzija i on sedi iza, pa će i onda kaže dve reči. Izvoli, pozdravite Uga Gaudenzija. Merci. Hvala. Je pense que je dois parler en français, sinon... Može, pričaj šta hoćeš. Alors, aussi en Italie, il y a les mêmes problèmes. Et il y a quelque chose comme une douzaine d'années que tous les services sociaux d'Italie font la même chose que font ici. U Italiji postoji isti problem, već 12 godina unazad svi socijalni centri postupaju ovako. Il y a le problème aussi des donateurs d'organes. Parce que c'est sûr qu'il y a quelqu'un qui peut payer pour avoir des organes.
postoji problem organa, jer ima dosta ljudi i imućnih koji mogu da plate velike sume za organe. Je me rappelle bien, il y a les années de Kosovo, de la, de bombardement, que il y avait ici une centrale pour l'exportation d'organes. Sećam se još posle bombardovanja, dolazio sam ovde u Srbiju, ovde je postao jedan centar, centrala, odakle su odlazili organi u svet. Mais la chose la plus mauvaise que je vis en Italie, en France, dans tout l'Ouest, c'est maltraiter les enfants. Ali ono što je najstrašnije, kad sam rekla ovde, mislio je na Kosovo, odatle su odlazi organi, ali najstrašnije od svega je u stvari to maltretiranje dece. Parce que le vrai problème, c'est que les victimes de ces situations sont toujours les bébés, les enfants, les faibles. Jer jedini pravi, jedine prave žrtve su deca i oni najslabiji. Inače, Ugo Gaudenzi je i otac i deda. Hvala for être ici et pour votre bataille, que c'est aussi la bataille du monde entier. Hvala vam za vašu borbu koja je u stvari svetska borba. Ugo Gaudenzi nam se priključio sa grupom, velikom grupom ljudi iz Evrope koji će nas braniti, i mislim na one poštene i sudije i advokate, i koji će zajedno biti u ovoj internacionalnoj našoj borbi. Hvala ti, Ugo. Bravo, Ugo. Vlado, ti si hteo... Ja se zovem Vlado Vujinović, pozdravljam ovaj skup. Mašinski sam inženjer, završio sam i 2 godine ekonomije. Supruga mi je pravnik, sin koji je u problemu je građevinski inženjer i programer. Sin je pre 2 meseca otišao na naš nagovor u Bugarsku, gde je u jednoj američkoj firmi jedan od vodećih programera. Za njega, zašto to govorim? Zato što je psihijatar Doma zdravlja, koji je u direktnoj vezi sa direktorkom Centra za socijalni rad Nadeždom Božić, a psihijatar se zove Olivera Mladenović, napisala da smo ja i moj sin, kaže ovako, samo da ne dužim, kaže, mišljenja sam da se radi o osobi koja zbog svog stanja, evo znači ja sam taj, koja zbog svog stanja nije sposobna da za posjedovanje vatrenog oružja. Znači, to je zadnja instanca, znači ja sam čovjek koji će neko da ubije. Hteo sam reći ovo, znači preskočit ću sve ostalo. Ja rad sa Centrom za socijalni rad u Lazarevcu vodim već 5 godina, od 2013. godine. 2013. godine Centar za socijalni rad je iskoristio malu prepirku koju ima u svakoj novo formiranoj porodici dok se usaglašava, malu prepirku između mog sina i njegove supruge, odnosno moje snaje, i naterao ih da se rastanu. Ono što ja nisam znao u tom trenutku, a centar je znao, da je porodica moje bivše snaje ima psihološki problem, jer je otac moje bivše snaje 19 godina bio lečeni nervni bolesnik. I šta su onda uradili? Da bi došli, to sam ja kasnije shvatio, da bi, znači ja sam među prvima koje je trebalo da bude ukradeno unuka, odnosno mom sinu dete. Šta su onda uradili? Onda su, znajući to da mogu lako doći do deteta preko bivše snaje i njene porodice, onda su napali nas troje fakultetski obrazovanih ljudi, da smo ovakvi, da smo onakvi, ja to mili nisam ni spomenuo, ovo sad prvi put će čuti, znači ja sam preko Šabića došao do dokumentacije u kojoj piše, znači potpis, izvinjavam se, potpis te direktorke Centra za socijalno rad Nadežde Božić, potpis na jednom dokumentu da je Bojan Vujinović, moj sin, hteo da digne u vazduhu benzinsku pumpu.
Znači, potpis i pečat i dostavljeno gradskom centru u Beogradu, policiji u Lazarevcu, sudu u Lazarevcu. Na drugom dokumentu piše da smo ja i moja supruga, znači opet potpis i pečat direktorke centra, Nadežde Božić, piše da smo ja i moja supruga upali u stan moje bivše snaje uveče s namjerom da ukrademo dete, da sam pritom ja moju bivšu snaju, znači ovo ću dati, mili, da sam ja moju bivšu snaju udario u potiljak da bi omogućio mojoj suprugi, znači babi tog deteta, mojoj suprugi da ukrade dete. Na trećem dokumentu piše, znači opet potpis i pečat Nadežde Božić, na trećem dokumentu piše da smo se ja i moja supruga spremili da ubijemo bivšu snaju i njenu majku. Ne možete verovati, takvih stavki, da sad ne dužim, ima na tri lista, ja sam to zaboravio da dam Mili Daćoj, na tri lista. Ja sam otišao u javno tužilaštvo u Lazarevcu, odnao ta tri lista, rekao, napisao, molim vas da nas odmah zatvorite, jer nema većih kriminalaca od nas troje, morate to da uradite. On nije hteo da nas zatvori. Onda sam Nadeždu Božić, znači direktorku Centra za socijalni rad u Lazarevcu, tužio sudu. 5 godina sam vodio, ja i supruga vodili sudski spor, 5 godina nije održano nijedno ročište. Da bi pre neki dan bila doneta presuda, znači pored neodržanog nijednog ročišta, doneta presuda da se Nadežda Božić oslobađa. Znači imam od srede 8 dana rok žalbe, ja znam kako će to uraditi, jer imam pun kofer žalbi, molbi, tužbi za ovih 5 godina. Uspeli su da mi pomognu da dobijem rak debelog creva, da dobijem uvećanu prostatu, od neki dan imam i uvećanu jetru i treba ovih dana da idem da vidim šta je s tim. Supruga je dobila štitnu žlezdu, astmu. To je jedino što su uspjeli za ovih 5 godina. To što kažem da sam prvi, nema na sajtu, ja sam otvorio kao i Mila, svoju stranicu u kojoj Nadeždu Božić javno prozivam, pišem joj Nadežda, ja te volim, čekam te u sudu, svašta joj pišem. Hvala ti, Vlado, evo imamo još jedno ime, hvala ti za svedočenje. I samo na kraju, znači da znate, da govorim istinu, imate, možete to upisati, znači TV Gem, Olivera Milovanović i Nadežda Božić, jednosatnu emisiju, da sami procenite o kakvim se osobama radi. Hvala ti. Molimo centar da nam dopusti da samo još jedan bivši pilot uzme reč, posle tog ćemo pustiti himnu i to tako ćemo završiti, jer nas opominju da smo odužili. Izvolite. Izvoli. Dobar dan, poštovanje svima. Drago mi da sam novom. Ja sam Petar Mišković, profesionalni pilot nastavnik letenja. Moja supruga je profesor, diplomirani pedagog i psiholog i nastavnik matematike i fizike. Imamo 4 dece i 8 unuka. Naša deca su svi fakultetski obrazovana sa ocenama preko 9 u proseku i unuci su sad u rastu, jel? U jednom trenutku supruga bavila se često sa zaštitom dece, pa je uzela 2 dece i postali smo hraniteljska porodica. Deca su bila kod nas 4 godine, izuzetno su dobro napravljena, inače bila su jako zapuštena kad smo ih primili. Ja sam pitao suprugu šta ti misliš da radimo s ovom decom, da potpuno su zapušteni. Mali, kad mu se bilo šta, stari je bio dečak, ne da on skače na pod, pa plače, kuka. Mesto uspeli smo da ih dovedemo u normalno stanje, da idu u školu, da napreduju, malo bliže. Tako da su deca rasle i u jednom trenutku smo doneli odluku da je bolje da iz sela, imamo kuću u selu, imamo i u Beogradu, da pređu u Beograd na školovanje i tražila je redovno odobrenje od ministarstva da dobije pravo na preseljenje. Odobrenje je dobijeno i kad je već trebala da pređu u grad, onda je usmeno saopšteno da deca ne mogu da idu u Beograd zbog toga što će
patiti, neće se ona snaći u velikom gradu, nego da treba se ostane u seoskoj sredini i vratili su ih u selo. Mi nismo imali ništa protiv jer se pozvali na jedan član za tog pravilnika gde mogu da deca promene hraniteljsku porodicu. Međutim, tražili smo da bude postupak po zakonu sproveden kako tamo stoji. Oni se nisu javljali, jednog dana su došli kod nas. Došli su kod nas u stan i u petak i obavestili su moju suprugu da treba da pređu tu hraniteljsku porodicu i na jedan dan, vikend, pa će ih vratiti, pa da posle toga počne procedura predaje. Međutim, oni su ih odveli i više ih nikad nisu vratili. To selo je daleko, oko 30 km od našeg sela. Kad sam ja došao do tog podatka, pozvao sam tu kuću, niko se nije javljao, ali malom tom dečku, Dragan se zove, dao sam bio mobilni i pozovem ga na mobilni, on počne da plače i kaže da neće ih vratiti, da su im rekli ukoliko budu plakali bilo šta radili, da će ih odneti u neko selo daleko od nas i da nikad neće vidjeti ni selo u kome su živjeli, niti će vidjeti nas kao njihove hranioce. Pokušali smo da dođemo do podataka gdje je to selo, kad smo došli, ta nova hraniteljica nas nije pustila u dvorište uopšte, nego su kao, eto, šta tražite ovdje, koga vi to tražite, a zna da smo mi ti, da su to mi u stvari ti hraniteljitelji. Međutim, kad su se deca pojavila, oni su nas pustili u dvorište i porazgovarali smo. Međutim, sljedeće viđenje je bilo kad su počela je zima, nisu imali odečnu zimsku cipelu i obuću, polazili su u školu, otišli smo da odnesemo, iako su nam rekli da će u nedjelju biti sa decom kod kuće, nisu bili, zamolimo komšije da preuzmu tu opremu i da im predaju. Komšije kaže, izvinite, ali mi nismo u dobrim odnosima, pa je li ima neka kuća koja je u dobrim odnosima, osnovno, kaže, ovdje u selu niko njih ne voli. Oni imaju neku decu i niko ne puštaju tu decu i na tome, kaže, oni profitiraju. Od komšija čujem. Sljedeći put, kad sam pošao sa jednim drugom i njegovim školskim drugom, sa njihovim, sa autom, i otišli u školu. Učiteljica u školi je odobrila da dođemo. Međutim, dok smo mi to radili, javi se neka žena iz centra i kaže, ko je vas ovlastio da idete? Gdje se vi nalazite? Kažem, pa nalazim se, ko je vas ovlastio da idete u to selo i da viđate decu? I pošalju potirnicu za mnom da sam ja pokušao da kidnapujem decu. Išao sam u sup i potpisao sam izjavu. Mislim, ko ću da vam kažem, ali bih htio završio, mislim, ovaj priča. Međutim, gdje je najveći problem bio nama? Mi smo sve novine obavestili. Svoje smo napisali na pismen način i dolazili su novine i napravili su članke. Većina glavnih urednika je odbilo uopšte da bilo kakve informacije daje. Politika je objavila jedino i ona, imam ovdje isto, to moram da pokažem, zato što glavni kočinar u svemu tome... Samo da završimo sad, teraju. Da, evo, samo još jednu stvar da... Ne, shvatili smo suštinu, svuda je isti postupci, maltretiranje. Vidite, u Šapcu žena koja je odgovorna za taj centar nekakav, ona nama ovdje obraća, kaže da je ona, nikad nije bila u našoj kući, ali je napisala da je nakaradna naša kuća, da nema uslova za život. Pa ime i prezime te žene, nemoj ona, ona, oni, ona, oni, ime i prezime. Smo rekli da ćemo javno. Branka Davidović iz centra za Šapac. E, tako. Još jedno ime imam. Evo je i fotografija, dala je fotografiju u novini, Politika je jedina objavila. Pa verovatno da je sad u penziji. U njoj se nikad ni javljala za to. A jedan, ovaj Vulević, koga vi pominjete, to je neverovatan čovjek. On je stalno visi na televiziji i pogotovo na prvom programu i kad je bilo kakav komentar, međutim, kad sam nekoliko puta tražio televizije, kada dođu ti ljudi koji se brinu o deci, da pozovu nekoga iz hraniteljske porodice, nikada niko iz hraniteljske porodice nije došao. Moj zaključak i ljudi sa kojima sam razgovarao, da u stvari hraniteljska porodica nema nikakvih ovlašćenja ni prava da iskaže svoje mišljenje. Oni su odneli tu decu. Da, da. Ni biološka, ni prave hraniteljske. Samo imam još jednu rečenicu. Ta devojčica je rođena 29. februara. I u Slaviji svake četiri godine rođene.
prošli 29. februar, pozovemo porodicu da se nalaze, da dođu oni kod nas ili da mi odemo da vidimo tu decu. Kaže, sačekajte, moram da konsultujemo hraniteljsku, ovaj, centar za hraniteljstvo. Nisu zvali, nisu se javljali, ja pozovem ponovo, kaže jedan muški glas odande. Kaže, znate, nije dobro, nisu odobrili, jer kažu da ste vi pipali decu. Hoću da vam kažem da je to žilava borba. Na kraju mi je jedna direktorica iz tih centara, onako ljuta, rekla, ali u četiri oka, jer rekla mi je, ovo ne možete da dokažete, u četiri oka. Kaže, gospodine, odustanite, jer ne možete da dobijete, mi smo čvrsto povezani centar sa svim sistemom suda. To povezivanje je toliko čvrsto da oni mogu čovjeku da napakuju i da proglase ludi. Hvala. Evo, to je ta mafija o kojoj ste čuli. Teraju nas, samo malo, molim vas, teraju nas iz centra, mislim, dobronamerni su, hvala ovom centru, vrlo korektnom, ali prekorašili smo vrijeme, nastavit ćemo mi razgovor napolju. Molim vas, svuda isti postupci, iživljavanje, laži, denunciranje, nema ispitnog postupka, upadaju na osnovu javnih raznih denuncijacija, znači gore nego Gestapo, i još prete, ucenjuju i upotrebljavaju decu, maltretiraju i muče decu i podmeću. Dakle, svi u zatvor i sa snagom koju sada završavamo, sa snagom ovog dečjeg hora, molim vas još jednom himnu i nastavljamo mi naš razgovor napolju.